U današnjem poglavlju imamo posebnog Ajvaksa, moj drug Miloš Radovanović, Miša. Je neko ko se bavi oblašću koja se zove user acquisition, ili ti, kako bismo to rekli, nabavka novih korisnika. Nisam baš siguran da je pravi termin, ali je neko ko je prošao jako burnu i uzbudljivu životnu putanju. Čućete fascinantne priče iz njegovog ličnog života, čućete, mislim, još fascinantnije stvari o tome šta to user acquisition podrazumeva, šta to podrazumeva sa neke druge strane, koliko ste vi zaista, koliko je vaša privatnost prisutna na internetu, koliko je moguće ostvariti taj neki ideal kome svi težimo. Radimo u oblasti koja se danas popularno zove zaštita podataka ili zaštita privatnosti i svestan sam da mi tu činimo nešto, ali nismo ni sigurni koliko je to efektivno. Ovde ćete moći da čujete koliko zaista tu ima, koliko tu zaista ima nedostatak u celoj toj priči o zaštiti privatnosti i koliko je jednostavno neko naše ponašanje nešto što nas vuče ka tome da podatke delimo sa različitim aplikacijama. Pored toga, čućete, ja mislim, interesantne priče o njegovom boravku u SAD-u, o raznim nekim kulturnim razlikama, tako da, Ajbeksovci, vreme je da čujemo i vidimo kako se ovaj Ajbeks penje na vrh. Pažljivo slušajte. Ćao Mišo, dobrodošao u podcast Ajbeks. Ćao Petrose, hvala ti, bolje te našao. Prvo, mislim, nevezano za onu temu koju ćemo se kasnije baviti, ali ti i ja obojica volimo košarku. Šta radi Nikola Jokić ovo? Nikola Jokić je jedna avangarda i jedan, možemo da kažemo, slobodno revolucionar košarke. Kao što je bio Jordan. U stvari, meni je možda čak i više podsjeća na Lebrona. Lebron je jedinstven i neponovljiv. Niko nikad nije bio kao on, niko nikada neće biti kao on. I mislim da je Jokić taj jedan unicorn. Da, ali on je kao obrnuto, znači Lebron je bio čudo atletike, genetike, tako svega, a Jokara je ono sve obrnuto toga. Jokić je igrač koji ima visinu, koji ima snagu, koji je stamen, koji ima mozak, koji zna košarku i koji ima osjećaj za šut. Mm. Ima osjećaj za prostor, ima osjećaj za timsku igru i to čini je to najboljim igračem na svetu već drugu godinu za redu. Da misliš da će osvojiti novi MVP? Sve zavisi šta se bude dešavalo do kraja sezona. Ali mislim, dobro, on radi svoj posao, što se kaže. Ne da radi svoj posao, nego ovakva ekipa Denvera, kad imaš Kampaca za prvog playa koji je najgori igrač u ekipi. Ja sam ti rekao, to je Krka novo mesto bez ikakve uvrede prema Krki. To je ta ekipa bez Jokera. Definitivno. Imaš Riversa koga su šutirali okolo, bacali ga po ligi, jer je bio višak, koji je tu našao svoje mesto samo zato što Jamal Murray nema, povređen. Da, samo zbog njegove povrede i zadržao se u ekipi upravo zbog toga. Imaš Kampaca koji je stvarno bio prvi play skoro cele sezone, možda je sad Rivers uzao njegovo mesto. Ali Jokić sa takvom ekipom, šta radi čoveče? Što kažu, svaki igrač je, pa koliko, gledao sam neku statistiku, tri puta bolji sa njim na terenu nego bez njega na terenu. Da. Tri puta bolji. I niko ne želi da ode iz Denvera, jer kad ode to već nije tako ista priča. Ne znam jesi gledao Jeff Green, šta je govorio? Da, to. Mislim, prvo, Jeff Green je doživao svoju drugu mladost. Da. A igrao je sa svim zvezdama i prethodne generacije i sadašnje generacije. Igrao i sa Lebronom. Sa Lebronom i sa Garnetom, mislim, i sa Pirsom i Allenom i celom tom ekipom. Tako je. Ti imaš igrače stvarno koji mogu da uzdignu celu ekipu. To su, eto, Lebron, Jokić, Chris Paul je jedan od tih isto. Jest. Ali Jokić definitivno ove sezone čak igra i bolju sezonu nego prošlo. Što je bilo nezamislivo. A prošlo je bilo neverovatno. Da, definitivno. Tako da sam baš onako, mislim, ja sam zakleti Lebronov fan. Znam. Da. Dosta smo se njih raspravljali po tom pitanju. Lebron je GOAT. Ja to mislim sada. Misliću za 20-30 godina, verovatno. Ovo je sad on the record. Znači, ovo nemam sad stoji protiv. Na stajaću na YouTube, Bože zdravlje, za 20-30 godina. Imamo argumente, možemo da pričamo na tu temu do sutra. Stvarno imamo argumente. Jer evo, rekao sam već neke od njih, kad
kad su tvoji saigrači tri puta bolji nego sa tobom na terenu nego bez tebe, to je jedan od argumenta da budeš najbolji. Da, da, to je definitivno. I ikada, ili u ovoj eri, ili kako god, ali definitivno to je jedna od osobina koje mali broj igrača ima. Da, u svake godine imaš te neke rang liste tih igrača, top 10, top 20 i tako dalje, i manje više se vrte iste imena 10 godina. Nove generacije moraju prosto da na neki način se izdvoje od prethodne, jer ona prethodna postavlja takve standarde da je to ono u istoriji košarke retko viđena stvar. Ono. Da, slažem se u potpunosti. Mislim, evo imaš sad Ja Moranta koji je stvarno neverovatan. Da. Ali Jokić je isto nova generacija. Jokić je 95. Da, 95. godište. Znači, on je stvarno nova generacija. Mislim, kad uzmeš obzir da je LeBron 83. Da. Chris Paul, mislim da je čak i godinu stariji. Jeste. Tako da, to je neverovatno da imaš igrača koji se po svim parametrima izdvaja od svoje generacije i od čak i od starijih i od mlađih igrača u ligi. Kažem, unicorn jedan, eto, LeBron je jedan prvi unicorn kog sam ovako, kog sam izdvojio iz istorije košarke. Mm. Stvarno, mislim, posle Jordana imao si Kobija. Posle Kobija, evo sad, svi gledaju Bukera kao drugi Kobi, tako da je taj Mamba mentality. Niko neće moći da kopira LeBrona. Mm-hmm. Niko neće moći da radi to što on radi. Da, to ti kao sa Šekom. Mislim, Šek je, dođe i razvalite i to je to. Jeste, definitivno. S tim što Šek, moje mišljenje je da čovek nije voleo da radi, da je on jednostavno bio jedna prirodna, mislim, čudo prirode. Pa čudo prirode. Da, mislim, to je ono, kad pogledaš takvog čoveka, samo kad ga vidiš. Da. 2.60 je one dimenzije sve ostalo. Da. Ima onaj klip gde Šek trči kontru za 3 sekunde, pretrči ceo teren. Čovek od 2.25.6 i 150 kila. Za 3 sekunde pretrči ceo teren. I sad ti treba se postaviš falu napad. Da. Nikad. Svi se sklone. To je... Da, neverovatno nešto. To je nerealno. Ali kaži mi, mislim, ti si trenirao košarku kao i ja. Šta te je privuklo da treneš? To je bilo kao, svi idu pa idem i ja, ili si imao neki svoj neku ideju? Pa, vidi ovako, ja sam... kad sam bio klinac, počeo sam da se bavim sportom. Znači, počeo sam prvo da treniram karate. Brat i sestra, tetke su trenirali karate, hoću i ja. I ono što se desilo, sa 7 godina sam krenuo na karate, nije mi se to svidelo. Krenuo sam na fudbal jer su svi trenirali fudbal. Nije mi se ni to svidelo. Trčkaramo na onom... Jer tad je koncept bio mnogo drugačiji nego sada. Sad imaš kolice fudbala gde su tereni mnogo mali, golovi su manji i tako dalje. Da, prilagođeno. Tad smo svi trenirali na onom ogromnom terenu, razumeš, nas... Zaboraviš čoveka da si ga video tamo. Na... Upravo tako. Znači, ja trčim za onom loptom... Trčimo sat vremena okolo, ja možda jednom pipnem loptu u toku treninga i meni je to bilo katastrofa. Rekao sam, neću više. I onda imali smo ispred zgrade, to je legendarni jedan teren u Prokuplju, gde su igrali Partizan i Zvezda i velike naše legende. Kao ono, betonski teren. Da, betonski teren sa tribinama. To je jedan od najboljih terena najboljih otvorenih terena u bivšoj Jugoslaviji bio u to vreme. Mm-hmm. I, mislim, postoje priča o tome. Ja ne znam da li je to stvarno tako bilo, ali ljudi pričaju tako. Kakve priča je malo? Da. Pa postoje priča da je to stvarno bio jedan od najboljih terena otvorenih u bivšoj Jugoslaviji. Mm-hmm. Znači, tu su gostovali, rekao sam ti, Zvezda, Partizan, neke druge ekipe. Jer je i košarka u Prokuplju stvarno vrlo popularna. Mm-hmm. Pored fudbala, košarka je najpopularniji sport. I... na tom terenu su gostovali i Kićanović i velike druge zvezde i imali smo i mi stvarno mnoge neke igrače koji su se isticali, nisu igrali za reprezentaciju, imali smo kasnije neke mlađe generacije koje su bile na reprezentativnom nivou, ali svaki dan si mogao da čuješ, iz moje sobe sam svaki dan mogao da čujem loptu. Mm-hmm. Klinci su imali treninge, mislim klinci, stariji su bili tada od mene. I ja sam u jednom trenutku rekao, hoću ja. Nešto me je privuklo. Zvuk, znači odzvanjanje, lopta kad udari od beton, pa kad udari u tablu, u obruč. Čuje se mrežica. Ono svuš. Da. Evo, naježio sam se. Tako mi se nekako podvuklo pod kožu. I u trenutku kad sam ja krenuo da igram košarku, tad nije postojala grupa koja je imala
decu mog uzrasta, nego sam krenuo da trenujem sa starijima. I popularni Čika Tomic, on je legendarni ovaj, prokubački košarkaški trener. Krenuo sam da trenujem kod njega i momentalno sam zavolao taj sport. Eto i od, ne znam, 10. svoje godine do 25. 6. sam se ja aktivno bavio košarkom. Bio sam čak i, možemo da kažemo, neki prospekt košarkaški za ovaj, južni, za region jugoistočne Srbije. Bio sam stvarno jedan od najboljih u regionu. Igrali smo i neke turnire i tako dalje i tako dalje. Čak i moj brat bio i u na širnom spisku reprezentacije par godina u nekim mlađim kategorijama. Jer on, mislim, on je to je kao logično, krenuo u mojim stopama. Brat trenira košarku, idem i ja, zato što, eto, hoćemo da se igramo zajedno i kako se igramo, idemo na teren da igramo jedan na jedan. Tako da, mislim, eto, tako se izrodila ljubav prema košarci. I kasnije je onda bilo, ne znam, to je bilo možda čak i par godina kasnije, otac i ja smo ostajali po celu noć, gledamo Sacramento Lakers. To su bile te godine. I onda je to bilo to. Mislim, kad sam se ja budio noću sam, bez alarma, bez ičega, znam da Sacramento, da Peđa i Divac igraju protiv Lakersa ovaj playoff, ja sam se sam budio. Čale je spavao pored mene, nije mogo da izdrži, ja sam gledao celu da, da. To je bilo to. To je ta ljubav, to je ono, kad nešto ne moraš da radiš, niko te ne tera, ali ti sam izabereš i hoćeš da radiš. Upravo tako. Pa i dan danas igram. Imam 125 kila. Jedva se krećem, ali igram. Igram ovu amatersku košarkašku ligu Niša. To je jedna fenomenalna stvar koja se desila u ovom gradu. Ne samo zbog mene lično, nego zbog još... pa sigurno ima preko 200 ljudi koji se bave amaterskom košarkom u Nišu. Aktivno. Mm-hmm. Već, evo, 6 godina. Koji su u ligi su kao igrači. Koji su u ligi, tako je. I svaki godine ima sve više zahteva da... još veći broj ekipa uđe u ligu, što nažalost nije moguće trenutno, ali ljudi su stvarno zainteresovani. Vole taj sport, vole da igraju, možda nikad nisu imali priliku da igraju na nekom profesionalnom nivou, ili da igraju, znaš, mislim, trenirao si, igrao si utakmice 5 na 5, totalno drugačiji koncept od basketa 3 na 3. Tako da ovo je prilika da ljudi koji nikad nisu imali šansu da to rade, evo sad rade i stvarno svi uživamo u tome. To su lepote košarke. Ono, da, definitivno. Šta više, kompetitivnost na tim utakmicama je neverovatna. Pa kod nas ko voli da izgubi? Neverovatno. Ko igra samo da bi igrao košarke? Pa ima i takvih ljudi. Mislim, ja ih lično ne volim. Cool smo ovako van terena, na terenu ne mogu da ih podnesem. Da, ne mogu ja, znaš ono, ako igramo, postoji razlog zašto igramo. Mislim, možemo mi da se sprdemo ono kad bi igrao sa klincima nekim, hajde bacamo na koš pa ti učiš pa oni tebe nešto ono. Jeste. Ali ako stvarno sednemo da igramo 3 na 3, 5 na 5, igramo povrdu. Jeste, mislim, znaš kako liga se igra stvarno po svim nekim ligaškim pravilima. Imaš, ne znam, sad imaš 16 ekipa, prvih 8 ide u playoff, drugih 8 ide u playout. To jest igra se neki kao kup. Ne želim da budemo drugih 8. Hoću da uđemo u play-off. To znači da cele sezone moramo da se borimo da budemo u prvih 8. Možemo da budemo 8. Ali da uđemo u play-off. Nema veze, ima stvarno kvalitetnijih ekipa, ima boljih igrača. Imaš igrače koji su prošle godine završili karijeru i odmah su ukrenuli da igraju AKL. I to je sasvim okej da ima boljih. Sve dok si ti dao sve od sebe na terenu, na svakoj mogućoj utakmici. A šta te je povuklo da se uključiš u to da tako, mislim, ajde, to nije ono kao skupili smo se mi drugari pa igramo vikendom malo basket, nego to je već malo ozbiljnija posvećenost tome, a imaš i svoj posao i druge društvene odnose i sve ostalo. Pa znaš kako, to mi je jedan od hobija, možda čak i jedini hobi koji ima. Ceo život sam se bavio sportom i par godina čak se nisam bavio sportom uopšte. Posvetio sam se bio poslu, posvetio sam se nekim drugim stvarima u životu, zato sam se i ugojio možda. Ovo, mislim, eto, kad baciš pogled sa strane, većina ovih sportista, bivših sportista, posle karijere, malo svi nabace, svi nabace 10 kg minimum, ja sam nabacio 30. Tolike godine kao u pripreme, treninzi, paziš šta jedeš, sve ostavaj sad da vidim šta život nudi. Skroz opušteno, bez ograničenja, hrana, slatkiši i tako da i tako da, mislim, znaš već kako je. Da. Tako da, ali definitivno što se tiče košarke, što se tiče amaterske košarkaške lige, ja sam
mogu da se pohvalim da sam bio jedan od osnivača lige u stvari. 2015. godine. Miloš Jovanović, koji je pokrenuo sa celom idejom, Vlada Delčić, on je... Pa siguran sam da će za nekih 10 godina, možda čak i ranije, postati legenda košarkaškog sveta u Nišu. Mm-hmm. Ja stvarno nisam vidio posvećenijeg čoveka košarci od njega. Mm-hmm. Vlada Delčić i bilo je tu Marko Radenković, bilo je tu još nekoliko stvarnih onako iskrenih zaljubljenika u košarku, koji su se eto, okupili spontano. Miloš nas je sve okupio u stvari. Mm-hmm. I mi smo osnovali tu ligu. Krenuli smo sa organizacijom, ispromovisali ceo koncept lige i prve godine se prijavilo, ne znam koliko je bilo, 16 ekipa, mogli smo da imamo samo 12. Mislim da je tako nešto bilo. I te godine sve bilo super. Stvarno. Imali smo, naravno, kao početnici u svemu tome, imali smo silne neke probleme, silne propuste. Ne probleme, nego silne propuste u stvari. Jer jednostavno nismo znali šta nas čeka, nismo znali šta može da se desi. O mnogim stvarima nismo nikad ni razmišljali da to tako treba da ide. Ali osnove smo pokrili, ljudi su generalno bili zadovoljni i svake godine, eto od 2015. do danas, liga napreduje u svakom mogućem smislu, u organizacijnom smislu. Liga sad ima svoje sudije, sve više ekipa se prijavljaju, rekao ti već. Tako da to je stvarno jedna ozbiljna organizacija postala i... drago mi je mnogo što vidim da se ekipe koje su od prve godine tu svake godine trude da se pojačaju kako bi se rangirale bolje sledeće sezone. Mm-hmm. To je jedna mnogo lepa stvar. Znači, to pokušavaju da naprave franšizu, ono, svaka ekipa za sebe. Definitivno. Mislim, ja igram za organizatorsku ekipu, kako kažu, pošto je Miloš napravio svoju ekipu. Jel ima tu neki benefita što ste organizatori? Nema, nažalost, nema. Neće da sviraju neke tehničke, protivničke igrače. Pa, slušaj, na što je povrat tu? Mi svaku utakmicu koju igramo, protivnici se žale protiv sudija. Žale se na sudije, u stvari. Da. Na suđenje. A, vi ste organizatori, vama sudije sude za vas. Što uopšte nije istina, jer sudije, upravo zbog toga što znaju da smo mi organizatorska ekipa, oni neće da sude mnoge stvari, samo da se protivnička ekipa ne bi bunila. Da, da. A oni se ipak bune. Tako da, dobro, to je. Uvek je... Nacionalni sport. Uvek je kriv sudije. Tako da. I uvek ima neko nešto da kaže i protiv suđenja i protiv... nečega što si uradio na terenu i tako dalje i tako dalje. Ali opet, to je sve deo sporta. Mm-hmm. A kad si počinjao košarku ili tokom tog nekog treniranja košarke, si imao nekog kao košarkaškog uzora koga si volao da imitiraš na terenu ili koga si volao da pratiš? Rekli smo za Lebrona, ali ajde, oni možda Lebron je došao kasnije. Brat i ja smo imali Penja Hardaveja i Vince Cartera u prirodnoj veličini posteri u sobi. To su prva dva postera koje smo imali. I naravno imali smo oni poster iz 2002. Indianapolis, cela reprezentacija, ekipa. Da. I mislim, onda si gledao sve. Ja sam i od malih nogu, kad je košarka u pitanju i kad je sve drugo u pitanju, trudio se da gledam sve ljude koji rade nešto dobro i da skupljam te stvari. Mm-hmm. To radim i danas. To se prenelo iz košarke? Prenelo se to i prenelo se mnogo toga drugog, mm-hmm, korisnog. Mm-hmm. Mislim, šta si izvukao ono kao iz košarke što misliš da ti i u današnjem profesionalnom svetu koristi? Pa vidi, košarka je timski sport. Ne postoji ni jedna kompanija u kojoj ti nemaš tim, gde jedan čovek radi sve. Tako da timska igra je mnogo bitna, jer jedan igrač ne može da pobedi na utakmici. Jedan igrač ne može da igra odbranu protiv 5 drugih igrača, niti može da igra napad protiv 5 drugih igrača. Tako da, timska igra je nešto što sam naučio odmah. Disciplina. Mm-hmm. Odnos prema svojim saigračima. Neke liderske veštine sam tu stekao. Na neki način sam se izdvojio od početka u tom smislu. Bio sam najglasniji na terenu, najviše sam se borio, bacao se za lopte i tako dalje, tako dalje. Treneri su to primetili, onda sam ja, pored nekolicine drugih igrača, bio u tom nekom prvom planu. Mm-hmm. I to me u stvari samo teralo, znaš, to mi je bio dokaz da to što radim je okej, dobro je, jer primećuju treneri, guraju me dalje, teraju me da napredujem, čak i oni. Tako da sam onda nastavio dalje to i u svim drugim sferama života, i u školi, mm-hmm, i
sa društvom i ne znam, vrlo rano smo brat i ja isto počeli da radimo neke poslove, čisto eto, mislim u porodici je tako moralo kod nas. Mm-hmm. Ali generalno od malih nogu sam naučio da se trud isplati i da se u nekom trenutku rezultati tog truda vide. Mm-hmm. I da vide i drugi. I da to prepoznaju i da to priznaju. Tako da ta neka disciplina, trud, rad, to je nešto što sam definitivno izvukao, osim timske igre i tog nekog timskog duha. Ima dosta klinaca danas, mislim, imao sam ja i druge primere koji su takođe, to rekao sam ti, učim od svakog ponešto, učim i na lošim primerima. Mm-hmm. Znači, postoje neke stvari koje ja ne bih ponavljao nikad, samo zato što sam video da je neko drugi to loše uradio. Imali smo, znaš onu priču, talenat je 10%, radi trud je 90%, i to sam toliko puta video, samo u tim godinama to nisi svestan toliko tih stvari, zato što talenat u tineđerskim danima može da prevaziđe i rad i trud i sve ostalo. I imali smo mi igrače koji su bili mnogo talentovani, koji su bili neverovatno talentovani, igrali za reprezentaciju i tako dalje i tako dalje. Ali lenji. Lenji, neodgovorni, nedisciplinovani. Njihove karijere nisu trajale dugo, niti su bile nešto mnogo uspešne. Jer kad ti dođeš na neki nivo gde iz Prokuplja, odakle sam ja, treba da ideš na neki viši nivo, pa treba da odeš u Zvezdu, Partizan, tek tu vidiš koliko tvoj talent ništa ne vredi. Jer ima toliko drugih igrača koji su jednako talentovani kao ti ili možda malo manje talentovani, ali koji rade svaki mogući dan da budu bolji od tebe, ne bolji od tebe, nego da budu najbolji. Je li to nešto što se prelije posle i u korporativni svet? Kako ne? Kako ne? Mislim, point je u tome što ti i ja smo generacija koja, mi spadamo u milenijalce u stvari. Tako, mi smo hvatali analogni i digitalni svet. Jeste. I tu smo u ogromnoj prednosti u odnosu na mlađe generacije, zato što znamo kako su stvari funkcionisale pre, kako stvari funkcionišu sad. I čini mi se da imamo mnogo više iskustva i mnogo više znanja celokupno, što nam daje prednost u generalno poslovnom svetu danas. Ali klinci od malih nogu danas imaju tehnologiju u rukama. I toliko im je poznato sve već kad krenu u osnovnu školu, kad krenu u srednju, kad krenu na faks. Naravno, ne svima. Radio sam neki, kako se to zove, career day, u osnovnoj školi, jednoj u Prokuplju. Ti si išao kao da... Ja sam išao da držim neko mini predavanje klincima, čisto neko usmeravanje profesionalno, to je mnogo lepa stvar koju su ljudi u Prokuplju počeli da rade. I u jednom odeljenju od 30 učenika, jedan dečak je imao svoj YouTube kanal. Opa. Šesti razred. Kolega. Šesti razred, meni je to bilo fenomenalno. Troje, četvoro je znalo nešto o tehnologiji, tipa TikTok je bio već popularan, niko nije znao za TikTok. Mislim, to mi je isto u druge strane ok. Na TikToku imaš svakakvih gluposti. Dođe moment kad upoznaju neke mreže dođu iz Evrope i Amerike. Eto, od 30-oro dece, 25-oro nije znao ništa o tehnologiji. I možda je to malo poražavajuće za nas, možda je to ima veze i sa financijskim uslovima u kojima deca žive, generalno ljudi koji u kojima ljudi žive, ali moj lični stav je da danas ako ne znaš da radiš na kompjuteru, ako nisi digitalno pismen, onda si nepismen. Da. Mislim, to je ono, naučit ćeš ti da čitaš i pišeš možda, ali moraš da koristiš ono što je danas neophodnost u svakoj industriji. Manje više ne postoji više industrija koja se na neki način ne naslanja na tehnologiju. Da li je to u sferi marketinga, da li je to u sferi bukvalno odvijanja različitih procesa unutar firme, da li je to, mislim, prosto proizvoda koji pravi. Definitivno. Ja mislim da čak ni poljoprivreda više ne može da funkcioniše bez tehnologije, bez neke napredne tehnologije. Napredne, da, pošto ona uvek morala tehnologiju, makar ono traktor i kombajn, to je već neka tehnologija, pričamo sad o ozbiljnijom. Da. Tako je, definitivno. Mislim, ima tu mnogo stvari, ali eto, to mi je bilo vrlo zanimljivo gde sam... ja sam očekivao u stvari da su klinci
mnogo više opredeljeni prema kompjuterima, telefonima, tehnologiji generalno, ali to nije bio slučaj tada. Možda su se stvari za dve godine promenile. Ne znam. A deluje kao da su roditelji, znaš, ono, u nekom strahu da deci malo i čak i u osnovnoj školi daju previše često tehnologiju, jer to može da utiče da prosto oni postanu, ono, u Americi i u Engleskoj imaju veliki broj slučajeva poremećaja pažnje kod dece. Prosto toliki sadržaj koji ti se konstantno servira preko različitih aplikacija, dete više ne zna da to procesuira. Definitivno. Ne znamo ni mi, da budemo realni. Definitivno. Mislim, primetio se i kod odraslih ljudi da se to dešava, da, naročito kod ljudi koji su stalno na telefonu, koji su stalno na aplikacijama. Previše sadržaja. I nemaš strpljenje. Nemaš strpljenje. Ako ne dobiješ u toj sekundi. Tako je. Nemaš fokus, nemaš strpljenje. I mislim, to jeste jedan od problema s kojima se suočavamo sa svim tim stvarima koje je tehnologija donela. Ali opet, i za to postoji rešenje. Uh-huh. Mislim, organizacija vremena. Da. Imaš, Richard Branson mi je jedan od omiljenih ljudi u poslednjih, ne znam, 7-8 godina. Uh-huh. On u toku dana ima jedan sat koji u svom rasporedu, znači sad svi imaju svoje Google kalendare ili kako već, da. U svom rasporedu piše, u korporacijskom rasporedu piše Richard Branson, jedan sat vreme za razmišljanje. Sam sedi čovjek sa sobom, zatvori oči i razmišlja. I to je sve što radi. Procesuira sve što se... Da. Tako da generalno ti možeš svoje vreme i svoj fokus da organizuješ. Danas ću 2 sata da radim, pričam ti sad o mom poslu, danas ću 2 sata da radim na optimizaciji jedne aplikacije, 2 sata ću da radim na optimizaciji druge aplikacije, 4 sata imam sastanke. I to je sve što ću danas da radim. U roku od ta 2 sata radim samo na tome, u roku od 2 sata radim samo na ovome, 4 sata su sastanci. Koliko je to teško uraditi? Biti tako disciplinovan i posvećen, jer naša pažnja generalno, nevezano za tehnologiju, nikada nije bila toliko fokusirana na jednu stvar. Vrlo lako se mi, naš, i ceo biološki smo tako programirani. Nama su uši otvorene, non stop. Mi čujemo tako nešto i okrenemo se i sad pogledamo i tu više nema te pažnje. Koliko je to teško biti tako disciplinovan kao ovaj gospodin ovamo desno, Novak ili neko drugi ili LeBron, da budeš konstantno u fokusu na tu stvar koja je tebi najbitnija za taj dan. Neću te lagati, mnogo je teško. Meni je lično mnogo teško. Moraš svakog dana da radiš na tome. Da, neprestano. Mislim, ima ono, znaš, kao što pričaju, 21 dan je potreban da ti radiš jedno isto 21 dan i onda to prerastu u naviku. Prerastu u naviku, tako je. Radio sam i to. I posle 21 dana to ne prerastu u naviku. Da. Moraš i dalje da se trudiš. Neka disciplina mora da se stvori. Ne navika, nego disciplina je bitna u stvari. Da ti znaš čak i kad ti se nešto ne radi, da kažeš, ej, ja to moram, to će dugoročno mi donese dobre rezultate, to je dugoročno dobro za mene, ja to danas moram, iako mi se ne radi. Sutradan isto. Znaš, mislim, svi mi imamo periode čak od nedelju, 2, 3, mesec dana gde nam se apsolutno ništa ne radi, lično sam ih imao. Mora da se nađe način da u tim periodima istraješ. I kad ti prođeš kroz taj period, kad ti je teško, kad ti se apsolutno ništa ne radi, kad ti svakakve neke stvari koje su čak i bitnije od posla odlače pažnju, odlače fokus, kad ti eto možeš na poslu da imaš performans zadovoljavajući, sigurno nećeš moći da imaš top performans, ali zadovoljavajući performans, da posao ne trpi, da tvoj tim ne trpi, da ti ne dođe neko kod tebe, da ne dođe menadžer kod tebe i kaže, ej, znaš šta, povedi malo računa, vidim da si van fokusa i tako dalje. Stvarno treba mnogo vremena i mnogo energije da se tako nešto iznese. Ali kad to uspeš, onda možeš sve. A u kom trenutku se negde kod tebe javlja ta ideja da takav pristup moraš da imaš i u poslu i u životu? Pa kad si ti to naučeno? Realno ne rodimo se naučeni s tim? Ili... Tako je, definitivno. Mislim, slušaj, znaš kako, razmišljao sam pre nego što sam došao ovde kod tebe da razgovaram o tim nekim temama. Razmišljao sam, jer baš im je postaklo na razmišljanje odakle je sve to kod mene. Od malih nogu sam imao nekako, da kažem, malo drugačije odrastanje od moje sredine.
Imali smo u porodici čitavoj, znači ne samo uža porodica, nego i šira porodica, imali smo situaciju neka južni vetar ubrzanje, sranje u životu. najzbiljnije. Nisam gledao film, ali ono, pretpostavljam čemu se radi. Gde tata je dosta često putovao, ali kad je bio kod kuće, pištolj je bio napunjen tu blizu. Mama je spavala sa nožem ispod jastuka, jer jednostavno bili su nam ugroženi životi. U tom nekom periodu. Aha. Ja sam imao, ne znam, 5, 6, 7, 8 godina. Do 15. godine moje je to trajalo sigurno. I moje odrastanje je bilo totalno drugačije. Ja sam od kuće išao do škole i čim se završi čas poslednji, ja sam morao da budem u roku od 5 minuta kući. Kuća mi je bila blizu. Desilo se par puta da sam ostao da igram fudbal s drugarima posle zadnjeg časa. A nema mobilnih telefona. Nije bilo ničega. Majka je u roku od 10 minuta se stvorila i za uvo me izvukla sa igralište i odvela kući. To je samo bio strah. Shvatio sam ja posle toga da je to bio samo strah. Jer je bilo raznih pretnji. Mislim, moj drže neki mini market i ljudi koji su eto bili aktuelni u našem životu u tom periodu. Imali smo sreću što naši roditelji nisu pričali mnogo o tome, ali sam kasnije ja slušao priče i pitao sam roditelje da mi kažu o čemu se radi. Kad dođe neko i samo uđe onako na vrata od radnje i kaže, jel ti dete u školi danas? Možda se ne vrati. I to je sve, zatvori vrata i ode. Mogu da zamislim šta se dešavalo u glavama mojih roditelja i kažem šire porodice. Tako da, brat i ja smo bili u nekom vrlo zatvorenom okruženju. Nismo imali nešto prilike mnogo da se družimo sa drugom decom, da budemo sami na polju. I onda smo bili eto, usmereni na obrazovanje, na treninge. Moj dan eto, se sastojao od, ne znam, trećeg, četvrtog razreda osnovne škole, kad sam počeo trenirati košarku, škola, trening, engleski, išao sam u školu engleskog, išao sam u muzičku školu, domaći, i to je bilo sve. Vikendom smo imali utakmice, vikendom smo provodili vreme kod bake i deke, moji su preduzetnici i u to vreme je bilo stvarno teško da dođeš do nekih para, mislim, pa i sve pare koje zaradiš vrlo su malo vredele. Tako da su mama i tata radili sve što su mogli samo da ima još neki izvor prihoda. Pa smo radili, kako se to zove, PVC proizvodnju. PVC proizvodnju smo imali kese za... Potrošačke kese. Tako je. Ja sam radio to. Tata je radio u prodavnici, ja sam radio to, imali smo, pakovali smo čak i neku kafu neko vreme. A šta si ti radio u tom procesu? Imali smo mašinu. Dobro. Koja je sve to proizvodila. Ja sam, bukvalno me tata naučio sve, od početka do kraja. Kako se postavlja onaj kotur, kako se rade podešavanja za dimenzije kesa, kako se kese pakuju na kraju, gde se odlažu i tako dalje. I prva dnevnica koju sam zaradio je bila u šestom razredu od tate. Imao sam zadatak da za jedan dan napravim 1000 pakovanja od 30 kesa za kore za pitu. Šesti razred, 100 dinara dnevnicu sam zaradio. Nema veće sreće. U tom trenutku sam bio najsrećnije dete na svetu. Tad je 100 dinara vredelo nešto. Pa vredelo je. Mislim, znaš kako? Ja sam četvrti razred, peti možda razred sam bio kad sam kupio prve košarkaške patike. Do tad sam trenirao onim šangajkama. Mislim, nisu bile ni starke, nego šangajke, znaš, na pijace 200 dinara su. Da. Prve patike koje sam kupio, košarkaške, kupio sam od svoje ušteđevine. Nas su tako roditelji vaspitali i ja sam im toliko zahvalan na tome, zato što sam od malih nogu naučio da ništa ne dolazi lako u životu. I da ti ništa nije eto tek tako predodređeno, nego jednostavno stvari moraš da zaslužiš. Ti ništa nisi zaslužio samo zato što postojiš. Mm-hmm. Nego stvarno moraš da radiš za to što imaš. Da li je to hrana, da li je to krov nad glavom, bilo šta na svetu što imaš. Tako da sam, kažem, vrlo zahvalan na tome, jer smo mi od malih nogu, brat je čak i mlađi počeo da radi, mislim, on je 3 godine mlađi od mene, šta sam ja radio i on. Tako da je on mnogo ranije počeo sve to. Zato se i, možda i bolje snalazi u životu od mene, generalno. Da, nije ni tebi loše kako ja znam. nije mi loše. Ja sam se okrenuo možda kasnije, kad je neko obrazovanje u pitanju, i kad su neke druge stvari u pitanju, ja sam se okrenuo u nekom drugom pravcu.
Ovaj, on je upisao policijsku akademiju i stvarno mu sve to fenomenalno ide i voli taj posao. Ja sam krenuo na NLP, tu sam naučio da preispitujem i svoje vrednosti i svoje stavove i to kako gledam na svet, kako gledam na sebe, jer generalno dosta dugo sam bio u fazonu ja ne vredim ipak nešto mnogo i u svakom trenutku moram da dam 110% sebe da bih negde nešto vredao. Na tom NLP-u sam promenio čak i neka uverenja kao što je najbitnija stvar. I to pričam ljudima, mislim, kad god bude prilika za to. Moj stav o novcu potiče to od tih nekih dana kad sam kupio prve košarkaške patike. Ne znam koliko dugo sam skupljao taj novac da bih kupio. Da bi zaradio neki novac, moraš da radiš mnogo i moraš da radiš naporno. Da bi zaradio neki novac. I taj stav o novcu me pratio dosta dugo i sve to vreme ja sam radio i za džabe i volontirao i radio za malu platu i tako dalje i tako dalje. Mislim, eto, ako hoćemo da krenemo kroz moju karijeru, šta sam sve radio u životu, radio sam kao konobar, radio sam utovaristovar, znači radio sam neke fizičke poslove, dok sam bio još klinac, nisam još ni mogao da radim nešto jer nisam imao nikakve druge sposobnosti. Ali sam radio, eto, čisto sa tim nekim stavom. Da moraš da radiš mnogo i naporno da bi zaradio nešto. I da bi priuštio sebi neke minimalne osnovne stvari. Na NLP-u kod Lelice Todorović, koja je inače jedan od mojih mentora, veliki pozdrav za nju u ovom trenutku. Pozdrav za gospođu Lelicu. Moj stav o novcu se toliko promenio da sam ja u roku od 3 meseca nakon toga. Mislim, moraš ti da radiš na tome. Ne možeš samo da kažeš, ej, došao si na trening kod Lelice i Lelica je rekla, stav o novcu je, eto, tvoj stav o novcu je takav i takav, otkrili smo da je takav. I ja sam sad rekao, ja sam moj stav o novcu promenio zato što mi se taj stav ne sviđa. Moraš da radiš na tome. Ja sam, eto, od tog trenutka krenuo da razmišljam u smeru da želim da imam više izvora prihoda, želim da radim za veću platu, da... Najbitnija stvar, ja smatram da zaslužujem veću platu. Smatram da mogu da radim manje, da zarađujem više, jer postoji način, stvarno postoji način. Isto Leličina jedna stvar. Radio sam neki dizajn za Instagram, neku sliku. I trebalo mi je dosta vremena, pošto sam u dizajnu baš amater, naročito tad bio. I rekao sam, ej, trebalo mi je 4 sata da napravim ovu sliku. I ona mi kaže, znaš kako, meni nije bitno koliko si ti vremena proveo radeći to. Meni su bitni rezultati. Naravno. I ja sam onda, bilo mi je krivo u tom trenutku, ja sam se stvarno trudio, pokidao sam, imao sam neke druge stvari koje sam hteo da radim u tom trenutku, ali sam eto odvojio vreme da završim taj dizajn. I toliko, celo sam razmišljao o tome što je ona meni rekla. I onda sam od tada rešio da stvari koje radim, da se trudim, da sav svoj fokus i energiju usmerim na tu jednu stvar, da je završim što pre i da dam rezultate. Jer nikome nije bitno da li si ti uložio u nešto mesec dana rada, a nisi dao rezultate. Baš me briga za tvojih mesec dana koje si bacio u vodu, jer rezultate nemaš. Mislim, sigurno si bio u situacijama gde možda ti nisi lično, ali si čuo, ja jesam, ali ja sam se toliko trudio ili ja sam se toliko trudila da to uradim, toliko sam vremena i truda uložila i energije i eto ti sad meni kažeš da to ne valja. A kako, ako recimo imaš takvu situaciju, ok, naravno, rezultat jeste bitan, ali neće svako reagovati dobro na kritiku. Neće svako reagovati, neće biti podstaknut tom kritikom da se poboljša. Slažem se. Kako pristupiti čoveku koji, eto, možda jeste uložio trud, ali možda je trud bio u pogrešnom pravcu. Tako je. I mogu slobodno da kažem, većina ljudi se obeshrabri u tom trenutku. I mnogi odustanu. Školovao sam se u Americi, pričali smo o tome. Jedna od stvari koje sam tamo naučio je da nikad ne odustaješ. Mislim, kad si sam u tuđini, stvarno, mislim, nisam imao nikog svog. Ako odustaneš,
potonućeš. Što je to? Mislim, poješće te. Ako ne ideš napred, ako stojiš u mestu, oni koji idu iza tebe će te stignu, te pregaze i da idu napred. Ti ostaješ tu zgažen. I to je činjenica. Tako da ništa nemaš od toga što ćeš da odustaneš. Svaki feedback je pozitivan feedback. Ako ti neko kaže da nešto nisi dobro uradio, to je isto pozitivan feedback, zato što znaš šta nisi dobro uradio, pa sljedeći put možeš bolje. Potrudit ćeš se da bude bolje. Uradit ćeš ga na drugačiji način. Tako da, apsolutno, svaki feedback je pozitivan feedback. Čak i ako ti kažu da nešto nisi dobro uradio, čak i ako ti kažu da je nešto katastrofa, čak i ako ti kažu da ništa ne znaš, to je onda super. Da. Zato što onda znaš da ništa ne znaš. Mm-hmm. A čekaj, a recimo imaš ti situacije kad ti neko da maliciozne komentare. Namerno te kaj skritikuje, znaš, ono kao ne mogu da izdržati svoju sujetu ljubomoru. A to je sve, to je već stvar ega. Pa da, ali to, znaš, ono kako prepoznaš šta je maliciozno, šta je stvarno namenjeno da ti poboljša nekako, da ti daju kritiku sa ciljem da ti daju neko svoje iskreno mišljenje o tome kako bi nešto moglo bolje da bude, a da nije to jedan izliv ljubomora ili sujete da te namjerno obeshrabri i bace na u blato. Mislim, sve više je akcenat na tome, naročito u ovom digitalnom svetu gdje ti imaš ljude koji bez apsolutno ikakvih posljedica mogu da kažu bilo šta u komentarima, da li je Instagram, Twitter, YouTube. Obavezno sa lažnih naloga. Da, TikTok, da. Da, definitivno, definitivno. I mislim, evo imali smo, mi svi smo bili svjedoci, ona devojka, youtuberka, izvršila samoubistvo, kažu da je zbog malicioznih komentara koje je dobijala. Da, prozivke nekih ovo. Ono. Nisam skroz ispratio temu. Pa i Aleksa, čuveni Aleksin zakon koji, mislim, na kraju nije ni usvojen, momak 15 godina koji se ubio zato što je bio konstantno vređen od svojih vršnjaka u školi. Znači, nije čak ni vezano za online svet, ali vršnjačko nasilje. Je postojalo i kad smo mi bili klinci i kad su naši roditelji bili klinci. Samo što je sad sve to mnogo drugačije, jer kad prebiju nekog u školi, to se sve snimi, pa onda svi dobiju taj snimak, čak i taj koji nije prisustvovao, zna šta se desilo. Mislim, to je jedna tragična stvar ovog društva. To se ne dešava samo kod nas, dešava se širom sveta. I to je globalni problem. Ali opet, to sve polazi od kuće. Kad si dete, sve što učiš, učiš u kući. Učiš od roditelja i svoje najbliže okoline. Tako da, ovom prilikom bih zamolio sve roditelje koji imaju malu decu da mnogo vode računa o tome kako ih vaspitavaju i kojim vrednostima ih uče. Pre svega bih volio da obrate pažnju na samopouzdanju svoje dece, zato što je to nešto što te čak na kraju provuče kroz život bez većih posljedica. Da. Samopouzdanje se gradi. Gradi se tako što imaš pre svega podršku. Mislim, kad dete puzi i kad krene da hoda, kad se popne na dve noge i padne, nijedan roditelj ne kaže, ej, ti si glup, nesposoban, nemoj više to da radiš, nastavi da puziš. Tako treba onda i za sve drugo u životu. Sve što deca probaju po prvi put, a dobro je za njih, treba da im se pruži podrška. I sa roditeljima koji pružaju podršku svojoj deci, smo mi na konju, što se kaže. Stvarno, budućnost dece je mnogo blistavija nego budućnost dece gde roditelji kažu, ma on to ne zna, on to ne može i tako dalje. Da odgajamo neku novu generaciju ljudi koji su malo sposobni i spremni za spoljni svet. Da, definitivno. Taj prelazak u spoljni svet, evo, mislim, ti si se mlado otisnuo u Ameriku, u suštini nisi ti otišao u pečalbu, što kažu, da tamo šljakaš, nego si otišao u srednju školu. Tako da, ja sam treću godinu srednje škole, treću godinu srednje škole sam završio u Americi. Dobio sam stipendiju, tada se taj program zvao A-Smile, kasnije je postao Flex. I program je u stvari osmišljen tako da stvara mlade lidere. I meni je ceo taj koncept, moram da ovom prilikom pozdravim svog bivšeg razrednog starešina iz medicinske škole Miloša Neškovića, koji je prepoznao u meni osobu koja bi mogla da bude deo tog programa. Mm-hmm.
jer ja nisam uopšte ni znao za to. Oni su slali neke letke, mailove, ne znam šta je bilo u svim školama u Srbiji, svim srednjim školama u Srbiji. Moj razred nije doneo taj letak od mene i rekao je, prijavi se, imaš priliku da odeš, imaš priliku da se školuješ u Americi, siguran sam da možeš. I to je opet jedna vrsta podrške, gde je on meni dao neki vetar u leđa. Ja nisam znao da li mogu, nisam ni znao šta je to. Ali kad ti neko, eto, stariji, kaže da misli da ti to možeš, zašto onda i ti to ne bi mislio? Mm. I, mislim, ja sam da ilazio na razne vrste otpora. Kako su roditelji reagovali? Bili su pa vidi, ja sam došao kući i rekao sam mami i tati, ej, ja hoću da idem da se školujem u Americi. Oni su bili u fazonu, haha, pa dobro, ajde, ako hoćeš i to da probaš u životu, što da ne. Jer stvarno sam svašta nešto probao u životu do tada. I mnoge stvari, mislim, ne mnoge. Mnoge stvari, većina stvari nije išla kako treba. Ja sam se trudio mnogo, ali nijednostavno nije išlo. I onda sam to ostavio i išao sam dalje. Mislim, kao što i treba generalno za svoj život. Mislim, ako se trudiš i ako ulažeš mnogo napora i energije u nešto, a to ne funkcioniše, jednostavno nije za tebe, ideš dalje. Tražiš nešto što ti prija, što ti odgovara i u čemu ćeš biti uspešan. To svi radimo. I ja sam prošao prvi krug testiranja. Bilo je 4 kruga testiranja. Prošao sam prvi krug testiranja i kad sam dobio vest da sam prošao u drugi krug, mama je već bila, onako, promenila priču. Kao, pa dobro, hajde da vidimo šta to podrazumeva, koliko ti dugo treba da budeš tamo ako dobiješ stipendiju i tako dalje. I onda za taj drugi krug koji je, u kom je trebalo da učestvujem, gde se broji, ne znam, bilo je oko 5000 učenika srednje škole iz Srbije i Crne Gore prijavljeno u tom trenutku za prvi krug. U drugom krugu je bilo možda 50%, onda u zadnjem, nas 95-ora na kraju otišlo. Mm-hmm. Ali za taj drugi krug kaže mami, ej, mama, imam testiranje u 9 u Nišu, probudi me, molim te, na vreme, ja ću da vežbam uveče, pa ću da legnem da spavam, probudi me sutra ujutru, pošto ona ide na posao rano i onda je mogla da me probudi. Ona me nije probudila. I ja i dan danas mislim da je to namerno. Pa nije htela da odeš. Da. Ja sam se probudio u 8:15, zvao sam tatu, tata me je seo u auto, za 19 minuta smo bili ispred škole 9. maja, iz Prokuplja. Kids don't do this at home. Strašno, strašno. Mislim, ja si dan danas sećam te vožnje. I mnogo sam zahvalan tati što je uopšte... Pa dobro, ali on je shvatio koliko je to tebi bitno. Pa da, mislim, i ja sam stvarno bio u panici, jer sam znao da nema šanse da stignemo. Ja sam u 2 minuta do 9 bio ispred škole. Ušao sam, odradio testiranje, prošao taj drugi krug, prošao treći krug, koji je bio nevjerovatno iscrpan. I u jednom trenutku su samo zvali iz ljudi iz programa i mislim da se tata javio, možda čak i mama, ne mogu da setim tog trenutka. Ali samo su rekli, čestitamo, vaš sin je dobio stipendiju za školovanje u Americi. Apsolutno se niko nije radovao. Jedino ti, a? Pa znaš kako, i meni je bilo čudno. Ja nikad se nisam radovao za stvari. Nikad nisam mogao da iskažem emocije da to drugi ljudi vide. Uglavnom su to bile internalizovane emocije. Mm-hmm. Ali, eto, to mi je bio možda u tom trenutku najveći uspeh do tada. Mm-hmm. I stvarno sam bio ponosan na sebe. I kako je bilo iskustvo u Americi? Kad bi mogao da nekako sumiraš, šta si izvukao iz toga? Pa, u Ameriku sam otišao kao klinac, vratio sam se kao čovjek. Kao odrastao čovjek. Eto, to je jedna stvar koju... Ta nezavisnost, eto, u samostalnost. Rečenici, u jednoj rečenici da ti opišem iskustvo. Da. Bitna stvar je dosta klinaca, srednjoškolaca, je bilo u prilici da žive blizu, iz Srbije i Crne Gore. Živjeli su jedan blizu drugog, ili su čak išli u istu školu. Uh-huh. I onda kad si u takvoj sredini, imaš neku podršku, vas te dvoje. I onda je mnogo lakše da prođeš kroz sve. Ja sam bio sam. Nisam imao apsolutno nigde nikoga. A gde si bio, u kom delu Amerike? Colorado. Jedan mali grad blizu Denvera. Pa ti si bio Jokić pre Jokiće. Da. Pa znaš kako... Jokić... Igrao tamo basket. Igrao sam basket, igrao sam američki fudbal. To je bilo nešto još pre nego što sam krenuo u Ameriku. Ja sam znao da ću da
probam da igram američki fudbal, hteo sam da naučim pravila, hteo sam da igram. Pa si gledao do tada? Gledao sam na trećem kanalu dosta. Da, bilo je to čuveno. Koga si pratio? Si imao neku ekipu koja ti bila? A Peyton Manning mi je bio super. Ray Lewis. Ray Lewis mi je isto bio jedan od omiljenih igrača. Da. Ovaj, na kraju sam, znaš, svi kada krenu da igra američki fudbal hoće budu quarterback. Mm. Nisam imao nikakav osjećaj za to. Mislim, znaš kako, svi oni od malih nogu krenu da bacaju loptu. Ja sam prvi put bacio loptu kad sam otišao tamo, sa 17 godina. Tako da nije bilo ništa toga. Gde su te bacili? Naučio sam pravila, igrao sam D-enda. Znači, igrao sam odbranu. Da, igrao sam D-line, defanzivna linija i bio sam dobar u tome. Stvarno sam bio dobar u tome. Igrali smo polufinale državnog prvenstva. I do tada nikada nisam igrao sam kikera, znači bio sam šuter. Uje. I tu sam bio, znaš, svaki kick-off je bio moj, bio sam i panter. Jer jednostavno kad dođeš iz zemlje gde je fudbal stvarno prvi sport, ne možeš da ne znaš da šutneš loptu, čak i ako je jajasta. I to mi je nekako prirodno došlo i tu sam, eto, našao svoj neki ulaz u ekipu. Mm-hmm. I onda sam, pošto sam ovakve građe, bio sam među krupnima u školi i onda sam bio među krupnima i u ekipi. Treneri su mi našli neko mesto, ja sam rekao volio bih da igram odbranu. Probao sam ja sve pozicije, da budem i receiver i tight end i ne znam, ali generalno tu sam se negde našao u defanzivnoj liniji, to mi je bilo prijalo. Treneri su rekli najbolji si za to, ja sam rekao super. I onda smo odatle krenuli dalje. Igrali smo polufinale državnog prvenstva. Ja sam bio starter. Posle to 4 mjeseca bavljenja američkim futbolom. Bilo to ono pune tribine, navijači, roditelji, šta ti ja znam. Škola je imala, pa nemam pojma, gledao si film Friday Night Lights? Možda, ne su se. Ali gledao sam te srednjoškolske američke filme dosta. To je taj fazon skroz. Znaš, ja sam dugo mislio, pre nego što sam otišao tamo, ja sam mislio da je to stvarno Hollywood i da su to izmišljotine, fantazije. Apsolutno je sve kao na filmu. Pa da, to je meni sad nedavno pričao prijatelj Kori, s kojim smo također snimili jedan specijal, kako u suštini koleđ košarka, koleđ fudbal, to je čak možda i popularnije nego profesionalni sport. Ne znam, se sjećaš kad je bilo finale NCAA lige u San Antoniju. Da li je bilo u San Antoniju? Nije ni bitno koji grad. Finale je održano na stadionu za američki fudbal. Prisustvovalo je 120.000 ljudi. Da, da. I to se smatra normalnim tamo da bude 80, 90, 100. Tako je. Mislim, ti imaš ljudi, generalno alumnisti, kod nas to nije. Mi to nemamo. Nije takva kultura nemamo kod nas. To, trudili su se ljudi, nije zaživelo. Mnogi ljudi koji završe ovde odu negde na stranu. Nije zaživjela ta kultura kod nas, ali alumnisti, znači svi ljudi, čak i sa 60-70 godina, ako sam ja završio North Carolina, kad je finale, ako imam priliku, idem da gledam. Tako je. Nema veze što sam ja taj koleđ završio pred 50 godina, idem da gledam. Jeste. To je i u Engleskoj, doduše, jako velika povezanost sa alumnistima, ali i univerziteti, fakulteti, srednje škole, pa dobro, sad pretpostavljam i osnovne, koliko toliko trude se da održe tu neku vezu, da imaju te ljude i u okviru nekih sistema predavanja kao donatori, a na kraju dana i njima je prijatno posle da dođu nazad i da vide svoju ekipu kako pobeđuje drugu. Slažim Prosto imaju taj neki pristup u obrazovanju. Mi nemamo srednjoškolski sport na tom nivou, pa da ne pričamo fakultetski, mislim, to je sve u okviru nekih univerzitetskih liga ili... Da, mislim, igrao sam ja univerzitetsku ligu Niša, to ne može ni u jednom smislu da se poredi čak ni sa srednjoškolskom ligom. Mi smo na, eto, polufinale državnog prvenstva, preko 5.000 ljudi je bilo na tribinama u gradu od 15.000. To su brojke kod nas Partizana i Zvezda. Da. Ljudi su, i što je najgore, mislim, najgore, najzanimljivije, ljudi plaćaju kartu da uđu na tu utakmicu. Karte nisu mnogo jeftine. Nisu uopšte. Na srednjoškolsku utakmicu, da ti gledaš klince koji su, eto, iz tvog mesta. Ljudi dođu sa celom porodicom, bake, deke, klinci, roditelji,
ljudi koje nikad u životu nisi video dođu da gledaju, plate kartu i pružaju podršku. To. Karavani, autobusa, roštilj, automobila, ispred, znači eto, srednje škole, znači na nivou srednje škole, ne znam, 50-ak automobila je došlo iz drugog grada, pošto smo mi bili domaćini, da gledaju tu utakmicu. Meni je to je posvećenost. Da, mislim, znaš kako, kultura je takva. Jednostavno su ljudi razvijeli takvu kulturu i vezani su za svoje mesto, možemo da kažemo da su lokal patriote. Stvarno, znači, cijela ta zajednica, gde god da odeš u Americi, cijela zajednica stvarno se drži zajedno i pružaju podršku jedni drugima. Ja kao učenik koji se bavio sportom, znači igrao sam američki fudbal, pa sam igrao košarku, pa sam se bavio atletikom. Imali smo, da kažemo, neke van nastavne aktivnosti gde smo išli bukvalno od radnje do radnje da tražimo neku vrstu sponzorstva od ljudi koji su bili vlasnici tih radnji za školu, za tim. Znači u tom trenutku je bio američki fudbal, mi smo tražili neku vrstu sponzorstva za tim američkog fudbala i mi smo imali stvarno neverovatne uslove. Imali smo fenomenalan, imali smo stadion za trening, imali smo stadion gde smo igrali samo utakmice. Zato i kažem, profesionalni sport u Americi ne može se porediti sa profesionalnim sportom bilo gde drugde. Sve mislim, to izgleda kao amaterizam. Imali smo šest trenera, imali smo dve osobe koje su bili fizioterapeuti, vozili su računa o našem fizičkom zdravlju. Pred svaku utakmicu ti imaš onaj taping gde dođeš, sedneš, kao pravi, mislim, gledao si sigurno da, američki fudbal. Da, ono da te bukvalno da, sedneš na onu obaviju zavojima ko mumi. Tako ono. Je, tako je. Ja sam prisustvo, ja sam bio deo toga. I to je jedna fenomenalna stvar. To kod nas, ne verujem da će ikada da dođe. Nikad. Takva kultura kod nas ne postoji. Ali počeli smo pričamo o tome kako sam bio sam. I morao sam kako god sam znao i umeo da isplivam na površinu i morao sam da opstanem da se ne bih udavio, da me ne bi pojeli. Jer tu su odmah počele, prvog dana kad sam došao bio je konflikt, mislim konflikt, kad sam rekao da sam iz Srbije, aha, Kosovo, tad je bilo aktivno i dalje. Klinci čuju i od roditelja i na vestima i tako dalje. Ja bih rekao, niko nije ni znao, a ne da znaju. Da. Mislim, nije toliko često, ali eto, prvog dana mi se to desilo. Dešavale su mi se razne neke gluposti. Mislim, evo ti anegdota. Ja sam promenio, tek u četvrtoj porodici sam se zadržao. Znaš, mogu da ti kažem, bilo mi je fenomenalno iskustvo, tamo je raj, bilo mi je sve mnogo lepo. Promenio sam četiri porodice. To je tri porodice, u četvrtoj sam se zadržao. U roku od dva meseca. Prva porodica gde sam bio, bila je jedna super žena, samohrana majka, dvoje male dece. Ja sam jednu ćerku vodio u školu svako jutro, pošto je ona morala na posao. I, mislim, ovo ti je stvarno scena iz filma. Nije izmišljena, ali je stvarno scena iz filma. Ja sam, kažem ti, do tada mislio da se to samo na filmovima dešava. Mm. Devojčica koja mi je pomagala oko matematike, jer sam još se onako baš mučio sa jezikom. Mnogo su brzo pričali, ne znam naročito izraze oko tih nekih stvari. Eto, matematika mi je bila katastrofa, nisam znao ništa. Trebalo mi je vremena da naučim. Ona je dolazila dva puta nedeljno kod nas da mi pokazuje matematiku i bio je, imali smo onaj homecoming žurku. I ona je očekivala da ja nju pozovem na tu žurku. Ja nisam. Prošla je, u stvari nije čak ni prošla homecoming žurka, ja sam pozvao neku drugu devojčicu i dva dana nakon toga se u školi pojavio šerif i zamenik šerifa, zovu me kod direktora, znaš, preko razglasa te zovu da dođeš kod direktora u kancelariju. Žena je doletela iz Bostona u Colorado u zabit jednu zbog mene. Žena iz programa u kom sam ja učestvovao. Zato što je neko poslao anonimno pismo da sam ja silovao tu devojčicu. Idi bro, pičko. I to je bilo zato što sam ja eto nju držao za ruku kad smo išli u školu, jer je ona pošla u prvi razred. Mislim, meni je čak i sa 17 godina bilo
nenormalno da dete ide samo da prelazi ulicu samo, nego daš mu ruku, ba pređite za jednu ulicu, odvedem je do... Kulturne razlike, a? Da, ali znaš šta je fora? Kod nas, mislim, to se kao, ajde, daj mi ruku, pređem. Fora je bila ljubomora, siguran sam, i mislim, pričali smo na tu temu kasnije. U svakom slučaju, ispitaju oni mene šta se sve dešavalo i tako dalje, i tako dalje. Bilo je tu raznih nekih gluposti. Meni je na kraju sve to bilo anegdota, stvarno i sad mi je anegdota. Ali to tad nije sigurno bilo. U tom trenutku usro sam se jebote, znači imaš šerifa i zamjenika šerifa, što će njih dvojica da dođu po mene? Mislim, nije mi jasno ništa bilo. Došla, doletela žena iz Bostona, ozbiljna stvar. I u tom trenutku ona meni kaže, pošto smo razjasnili da nema ništa, da se stvarno ništa toga nije desilo, na kraju su i otkrili ko je sve to poslao i tako dalje. Ona meni kaže, ja tebe moram da preselim odavde. Iz ovog mesta, zato što gotovo posle sad. Ovoga, posle ovoga ti nema šta da tražiš ovde. Svi će da te ubiju od ono bullyinga. Da, da. I ja sam bio u fazonu, ali homecoming je za nedelju dana. Svi moji drugari s kojima sam doletao u Ameriku će imati svoj homecoming, ja neću. Zbog nekog drugog. I onda sam ja ostao još nedelju dana tu. Lažem, ostao sam još skoro mjesec dana. Ali bio sam nedelju dana, sam spavao kod lokalnog koordinatora u kući, u podrumu u stvari sa dva psa i dva papagaja. Jer nisam imao gde, mislim, ljudi su me smestili tu, primili su me, stvarno nisam imao gde. I onda su mi našli porodicu jednu koji su bili stvarno divni ljudi, koji nisam živao još nekih mjesec dana i onda su me preselili iz tog mesta definitivno, jer bilo je previše. No? Pa šta znam, ja nisam to osjećao, ali verovatno su oni znali šta se dešavalo okolo, ja to nisam osjećao neke posljedice. U svakom slučaju, Penny i Larry Swisher, divni ljudi iz malog grada Florence, pored Colorado Springsa, rešili su da me prihvate kao učenik o kom će da vode računa. I tek od tada, znači, posle dva meseca sam ja došao u neki raj, da ga tako nazovem. Da, da, to je, mislim... Iskreno, meni je ovo sad mind-blowing, evo te, nisam ni imao pojma. Ja, znaš kako, ja to nikome nisam smeo da kažem od mojih u Srbiji, jer ko zna šta bi se tek tamo desilo. Da, da, da. Ja sam posle 5-6 mjeseci... Uključiš ambasadora, vidi, tad nije bio Skype, nije postojao Skype. Da bi se ja čuo s roditeljima, oni su kupovali neke kartice za međunarodne pozive gde treba da okreneš nekih 20 cifara, pa da okreneš broj telefona u kući gde ja živim, da bi dobio vezu. Moja majka je tipa u 5-6 ujutru stajala da se čujemo, jer je tad bilo kod nas 9 uveče. I stvarno smo se retko čuli. I bilo je prilika gde, mislim, brat mi kaže, nikad neću ti zaboravim, kad se mama ustane u 5 ujutru i pola sata okreće one brojke, greši, ima tremu, jer nije te čula dugo, ne znaš šta se dešava s tobom. I kad te konačno dobije, ti kažeš, ej, gledamo film, sve je super, aj, čujemo se. Posle mjesec dana, nismo se čuli mjesec dana, nemaju pojma šta se dešava. Ali dobro, misli, to ko je teenager, niko ne želi sa tome što novo da priča s roditeljima. Da, nisam ni bio svestan kako je stanje kod njih, o čemu oni uopšte razmišljaju i šta misle da se dešava kod mene. Meni je bilo prelepo. Imao sam ja svoje neke borbe sa svojim... vršnjacima u svakom mogućem smislu. Ali eto, bio sam napredan u školi, bio sam bolji od većine, ne od većine, nego možda je bilo njih dvoje, troje koji su bili bolji od mene. Bio sam najbolji u sportu. Na kraju sam bio izglasan, to je isto jedna od anegdota. Za dan zaljubljenih imaju okupljanje u školskoj sali i onda se tipa nedelju dana pre toga sve devojčice u školi glasuju za najpoželjnijeg momka u školi. A, ti si da, to. I osvojio sam. Ovako bio. Balkanac došao da preuzme. Tako da to je bila jedna cool stvar, ali mislim, to je bilo februara, ja sam u školu došao negde početkom oktobra, tako da sam izgradio neki svoj status u tom smislu. I to je ono što smo pričali na početku, gde je rad, trud, posvećenost. Jednostavno, bio sam super sa svima, bio sam korektan sa svima. Svima sam se trudio čak i da pomognem. Jer jednostavno mogao sam, bio sam u prilici da pomognem. I ljudi su to počeli da cene. Bilo je ljubomornih, ali vrlo malo. Tako da, generalno uklopio sam se, ali uklopio sam se tako što sam ćutao, radio, trudio se i eto, dokazao se.
I kako onda iz, posle tog iskustva iz Amerike, srednja škola se završa i sve ostalo, kako onda se dešava ta neka promjena da dođeš do toga da budeš, da radiš u user acquisition oblasti? Pa vidi, ja sam od osnovne škole, znači pred kraj osnovne škole, znači sam biraš srednju, izabrao sam medicinsku školu, pedijatrijski smer, samo zato što sam već tada znao da želim da budem pedijatar. Jer sam hteo da pomažem deci. I eto, te 3-4 godine u srednjoj školi sam se usmeravao ka tome. Kad sam se vratio iz Amerike, shvatio sam da situacija nije baš takva, nije tako povoljna za mene da ja upišem medicinu, pa da imam specijalizaciju za pedijatra još par godina. Počeo bih karijeru sa 30. Ne samo to, nego moji roditelji ne bi imali finansijskih mogućnosti da sve to isprate. I onda sam apsolutno već, eto, četvrta godina srednje. Šta mi dobro ide, mi dobro engleski, bukvalno kao maternji, živo sam godinu dana u Americi, hajde da upišem engleski. Ja si imao ideju šta bi radio sa engleski posle? Pa eto, ideja je bila da budem prevodilac, da završim za sudskog tumača, da budem profesor engleskog. Da spojiš par neke stvari. Da, eto, to su tri stvari koje bih mogao da radim. Mogu bih eto da radim u školi. Meni je, kad sam počeo da studiram, video sam kakva je konkurencija, pa sam već tad postavio cilj da želim da budem profesor na fakultetu, da nisam htio da budem profesor u osnovnoj ili srednjoj školi. Nisi mogao decu da podneseš, a? Pa ne, znaš kako? Nije da nisam mogao podnesem decu, nego sve više smo počeli da slušamo o roditeljima koji dolaze u školu i maltretiraju profesore zbog dece. Da, da, da. Koja već nisu bila... Nije to ta generacija. Da, da. Tako da, eto, to je bio jedini razlog. Na faks dođeš zato što želiš, niko te ne tera. I ako hoćeš da dođeš na predavanja, dođeš zato što želiš. Tako da ja kao profesor ne moram ni na što da te prisiljavam. Ti si tu zato što, ti si tu svojom voljom, ja držim predavanja, ti treba pokažeš znanje, ja ti dam ocenu i to je to. Mislim, vrlo je onako direktno, nemaš odnose ni sa roditeljima. Mislim, ima tu svakakvih isto stvari. Kasnije sam i bio student generacije i počeo sam da radim kao saradnik u nastavi, asistent na faksu i krenuo sam ka ispunjenju tog cilja koji sam postavio i radio sam godinu dana na fakultetu, imao sam raznorazne iskustva, mnogo pozitivnih, nekoliko negativnih koje su kasnije opet me naučila nekim lekcijama i desilo se da sam dobio otkaz na faksu nakon što sam eto dobio sam raspored za sljedeću godinu, znam koje ću predmete da predajem, znam kada su mi predavanje za ceo semestar i dan pre nego što je počela eto, akademska godina sam dobio obaveštenje da ipak neću da radim to više. I... Kako si se osjećao tada? Iskreno, to bio prvi neki veći neuspeh ili... Da. Pa bio sam... ne mogu da kažem blaga, bila je jaka depresija. Jedno od mjesec dana sigurno. I to niko nije znao osim možda mog najbližeg okruženja u tom trenutku. I eto, krivo mi je što u tom trenutku nisam imao podršku jer su ljudi znali šta se dešavalo, šta je problem i zbog čega se ja tako osjećam, ali nisam imao neku podršku da me neko izvuče iz toga. Šta me izvuklo iz toga, jednostavno nisam imao čega da živim. Bio sam u Nišu, morao sam da plaćam stan, morao sam da živim od nečega, da jedem nešto, razumeš, da se obučem i tako dalje. Da. Rekao sam ti, roditelji nisu bili u financijskoj situaciji da me izdržavaju, eto, sa 24-5. I koleginice dve sa faksa baš, koje su radile u Webelinksu u to vreme, mi kažu, ej, jedna kompanija koja se bavi izradom mobilnih aplikacija igrica traže prevodioce. Hoćeš da se prijaviš? Prijavio sam se, prošao sam par krugova, počeo da radim i u tom svetu sam se našao samo zato što sam morao da preživim. U tom nekom egzistencijalnom smislu, znači eto, rekao sam ti da platim. Nisi imao neke ono ideale? Da nisam to... apsolutno ništa. Znači, izgubio sam svaku volju za daljim ostvarivanjem cilja da budem profesor na fakultetu. Nisam znao šta ću da radim dalje. I eto, to se pojavilo tako.
Umeđu vremenu sam ja držao privatne časove engleskog i tako dalje, ali to nije, to je bilo ne baš trkavica da. Neka. Da, da, da. Čisto koliko da imaš da je pojedeš. Pa, bukvalno, bukvalno. Mislim, roditelji ja su pomagali u tom periodu, ali naš, nije mi to baš bio cilj u životu da živim. Da živim. Ambicije sežu malo dalje od toga. Da, da, da. Mislim, meni su od, eto, rekao sam ti od šestog razreda kad sam krenuo da radim, kad sam dobio prvu dnevnicu, ja sam već tad znao da ne želim da me roditelji državaju, da zavisim od njih, da hoću sve sam. Mm. I to je isto jedna stvari koja mi pomogla da eto, dođem do ovde gde ja sam, ajde, tako da ga nazovemo. Ali, eto, svet mobilnih igara i aplikacija, tu sam bukvalno upao zato što, da bih imao čega da živim. Ajde, nastavi. Sam te prekinuo nešto. Pomislio sam da ćemo da nas zdravimo. A, izvini, brate, od tom posla. Nego rekao, aj, neću te prekinuti u pola priče. I da, svidelo mi se sve to. I od tad sam tu. Mislim, moje poznavanje rada na kompjuteru nije bilo napredno u tom trenutku, ali znao sam dovoljno da dobijem posao. I pričali smo o tu temu da bi opstao, moraš stalno da radiš, stalno da napreduješ, stalno da se unapređuješ svoje znanja, svoje veštine komunikacije. Apsolutno na svakom mogućem nivou sam morao da radim od te tačke nadalje da bih opstao u tom svetu. Digitalni svet se jako brzo razvija, što znači da moraš i ti. Mm-hmm. Ako ne, opet pričali smo na temu ako stojiš u mesto koji idu iza tebe, sam pregaziti. To. Tako da od tada na ovamo eto, od 2013. godine, od 9 godina se skoro bavim ovim poslom, iz godine u godinu napredujem i stvarno sam ponosan na to. Znaš, i čak možda ta neka moja radoznala priroda gde ja volim da istražujem, da gledam šta je novo, da gledam šta će doći, šta su trendovi i tako dalje, mi možda čak i pomaže da budem malo iznad drugih. Tako da išlo je to svojim tokom. Dakle, 9 godina si već u toj priči user da. Acquisition. Da. Kako ti sad s ove perspektive izgleda cijela ta oblast? Pa vidi, ima tu još toliko kamenja koje treba da se okrene i da vidiš šta tu ima, jer mislim, rekao sam ti, moraš stalno da radiš, moraš stalno da rasteš, da napreduješ. Ja sam siguran da ne znam ni 50% onoga što treba da se zna da bi bio na nekom vrhunskom nivou. Da možeš da kažeš, ja znam sve što se tog posla tiče. Pa da li to iko ikada može da kaže? Mislim, čak ja sam siguran da postoje ljudi koji to rade. Mislim, evo, na LinkedInu pratim neke, imam čak i neke zajednice na Slacku i tako pratim ljude koji se bave user acquisition aktivnostima, tako da ga nazovemo, tim poslom generalno. Ne samo u svetu mobilnih igara i aplikacija, nego B2B marketing generalno, znači marketing obuhvata jednu široku oblast, da ne zalazimo sad u to, ali ljudi znaju mnogo. I moje, na primjer, moji nedostaci su što ja ne znam SQL, na primjer, da radim. Mm-hmm. Siguran sam da... Šta je SQL? SQL je neka vrsta programa koja ima veze sa nekim kodiranjem i mislim da se dosta koristi za kreiranje baza za analizu podataka. Mm-hmm. Opet, u jednom trenutku sam pitao šefa, pošto je bila opcija da ideš na taj kurs, pitao sam je li meni to treba, rekao mi je ne. I ja sam bio, okej. Okay, ne moram bar i to. Ne, hteo sam, ali u tom trenutku su mi rekli nemoj na to da se fokusiraš, ne treba nam da radiš u tom smeru i onda sam rekao okej. Ali vidim da dosta ljudi eto, sa kojima sam u kontaktu, čak i ljudi sa kojima radim, njihovo prethodno radno mesto je zahtevalo možda da znaju i to. Tako da siguran sam da ne znam čak ni 50% svega što može da se zna u vezi s ovim poslom. Uh-huh. A kako si od prevodioca prešao da se baviš? U stvari, ajde prvo da definišemo šta je user acquisition. User? Čime se tačno, ajde kažem, čovjek koji se bavi time,
čime se bavi i šta to sve predstavlja. Meni je mnogo teško na srpskom da objasnim to, zato što generalno nikad na srpskom nisam ni sa kim pričao o tome, osim eto sa to. E, sad tu prevodilačke sposobnosti dolaze do izražaja. User Acquisition Manager je pozicija koja eto, može da se prevede kao menadžer za akviziciju novih korisnika. U mom slučaju su to aplikacije i igrice za mobilne telefone. Znači, ja sam zadužen za kreiranje marketinških kampanja koje će da se plasiraju na različite platforme i preko tih kampanja ćemo mi prikazivati reklame potencijalnim korisnicima koji će na kraju da preuzmu našu aplikaciju, da je koriste i od toga ćemo mi da zarađujemo pare. Jednostavno. Da. A kako se to radi? Pa, postoji čitav proces pre generalno kreiranja kampanje. Da bi uopšte došao u poziciju da kažeš, ej, odvojit ćemo određeni budžet, da napravimo marketinšku kampanju i da dovedemo još korisnika, treba da imaš dobar proizvod. Moraš da imaš neke već analitike koje će da kažu, ej, ovaj proizvod obećava, možemo da uložimo neki novac, pa da očekujemo da nam se vrati malo više. Mm-hmm. Tako da moraš prvo definitivno da imaš dobar proizvod. Ajde da se zadržim na igricama i aplikacijama, pošto je to eto, meni najpoznatije. Ako imaš igricu koja je popularna u Americi, generalno to je najzanimljivije tržište, donosi najviše para, svima je najzanimljivije, tako da eto, da se posvetimo Americi, ako jedan u proseku, jedan korisnik tebi donosi $1, ti želiš da platiš tog korisnika 80 centi, na primjer. Da bi imao neki profit. Da. Da. Mislim, eto, ajde, ako hoćemo kažem da imaš 20% zaradu, da izuzmeš sve poreze i troškovi, nemam pojma šta sve. Znači, tu se idu neke razne matematike, što meni stvarno ne ide od ruke i stvarno ne bih da zalazim u te detalje, ali kada data analitičari računaju koliko nama treba da zaradimo od jednog korisnika, oni sve to uzmu u obzir. Mm-hmm. Mislim, opet zavisi od vrste poslovanja, zavisi od vlasnika. On kaže, ako vlasnik kaže, ja hoću da računamo troškove i to što smo uložili da napravimo videoklipove i slike pomoću kojih predstavljamo naš proizvod potencijalnim korisnicima, pa porez, pa troškove, ne znam, eto, plaćam radnike, koji su mi tu troškovi. I onda kad sve to saberemo, hoću da imam 20% preko. I onda na osnovu toga data analitičari kažu, mi možemo da priuštimo toliko i toliko za jednog korisnika. Naravno, sve to zavisi od toga koliko je kvalitetan proizvod. Ako je igrica sranje, ti ne možeš da... Jednostavno, ljudi neće da se zadrže u toj igrici, neće da je igraju. I onda je tu zarada apsolutno nikakva. I ko je taj koji kaže da je igrica sranje? Pa to uglavnom kažu korisnici. Aha. Ti dobiješ inicijalni feedback. A vi u nekom prethodnom fazi dok vi testirate, dok vi ne izbacujete proizvod? Da, postoje soft launch faze gde ti igricu plasiraš na neko tržište trećeg sveta, tako da ga nazovemo. To su uglavnom sada Indija, Filipini, Malezija, Indonezija i tako dalje. Tajland, to su jeftina tržišta gde ti daš neki određeni budžet. Imaš i one, kako se sad to zove, aj stao mi mozak, da budeš deo community-a gde ćeš da radiš... Kao beta testeri. Beta testeri, bravo. Eto, stavim imao za hvala ti. Imamo nešto u glavi. Dobro. Tako da ti kao beta tester, eto i od beta testera dobiješ razne neke povratne informacije. I kad plasiraš aplikaciju, dobiješ dosta organskih instalacija. Mislim, dosta. Dobiješ organske instalacije i ti od tih organskih korisnika u stvari dobiješ onako najrealniji feedback. Mhm. Koliko ta aplikacija može potencijalno da zaradi, koliko je privlačna korisnicima, da li se to ljudima sviđa, na kom nivou, na primjer, ljudi kažu, ej, ovo nije za mene, ili postalo je previše teško, ili ne mogu da pređem ovaj nivo, ili odavde mi se nadalje više igrica ne sviđa i onda obrišu aplikaciju. Mm-hmm. Mislim, postoji mnogo parametara koji se prate u samoj igrici. User experience je najvažniji. Jer tebi od user experience-a bukvalno zavisi sve živo. Mm-hmm. Zavisi ti zarada, zavisi ti rangiranje na Google Play i Web Store-u, i na svim drugim, da ih nazovemo alternativnim store-ovima, glavni su... Znači Google, Apple, Google i Play, Huawei. Web Store. Da, da. Imaš Huawei, Samsung, imaš razne neke, Steam i tako dalje. Tako da, definitivno, to je
ono, osnovna stvar. Da bi znao, da bi mogao da kažeš, ej, ova igrica je dobra, možemo da je reklamiramo. Na osnovu svih tih informacija koje dobiješ, znači to su inicijalne informacije, radiš istraživanje tržišta, istraživanje konkurencije, gledaš ko ti je ciljna grupa, na osnovu ciljne grupe radiš kreiranje marketinške kampanje, radiš, rekao sam već, radiš istraživanje konkurencije, ali sad moj posao je da radim istraživanje konkurencije u smislu kakvu vrstu reklama oni plasiraju svojim potencijalnim korisnicima i šta najbolje prolazi. Postoje razni alati pomoću kojih to možeš da uradiš, a je to najpopularniji, najpoznatiji možda Facebook library. Mm-hmm. Znači, preko tih alata ti možeš da saznaš apsolutno sve šta konkurencija radi. Možeš da saznaš koje ključne reči koriste, da dođu do korisnika itd. itd. I to je u stvari najpametnija jedna stvar. Ti kao neki mladi developer ili kao developer koji nema veliki budžet, to je nešto najbolje što možeš da uradiš. Jer, znači Facebook library. Da. Špioniranje konkurencije koja ima ogromne budžete. Legalno. Legalno. Mislim, znaš kako ti te alate moraš da platiš. Facebook library se ne plaća. Dobro. Ali tu su uglavnom i testiraju svi ti videoklipovi i slike pomoću kojih radiš reklamiranje svojih proizvoda. Tako da i tu ne možeš da dobiješ informacije u smislu koja od tih reklama je prošla najbolje. Mm-hmm. Nego je ono wild guess. Mm-hmm. Tako da postoje ipak plaćeni alati pomoću kojih ti možeš da saznaš šta je dobro prošlo, šta dobro ide, šta je trend i tako dalje. Tako da odatle ideš dalje. Kad dizajneri naprave reklame, ti onda sa tim reklamama, sa nekim tekstualnim kreativama krećeš u akciju i tu sad ide razne neke stvari, ali opet tu je baš sve na tebi. A na osnovu čega ti određuješ kako ćeš plasirati tu kampanju? Pretpostavljam da vi prikupljate neke podatke, ali kakve sve podaci se uzimaju u obzir i kako ih vi to čitate da biste našli profil korisnika koji će najverovatnije ono, ući i skinuti aplikaciju? Kad krećeš u reklamiranje proizvoda za koji do tada nisi imao neke podatke, znači nisi imao databazu, uh-huh. nisi imao bazu podataka, onda radiš sve od početka. Targetiranje ide najšire moguće, uh-huh. znači od 18 do 65 plus, sva moguća interesovanja. Facebook je tu super, sada je to za iOS aplikacije vrlo teško, skoro teško nego nemoguće, ali za Google Play aplikacije i dalje ok, možeš da praviš lookalike audiences, znači grupa ljudi koja liči jedno drugom. Da. Koje su slične ovoj grupi ljudi koje je već skinulo na tvoju aplikaciju i koja igra tvoju igricu ili kako god. Mm-hmm. Znači slične profile da gađaš. Ako se iskristališe da je recimo ona popularna u kategoriji 18-25... To već možeš sam ručno da podešavaš, mm-hmm. ali to može da radi Facebook na osnovu tih lookalike audience, nemam pojma. Publika. Da, neka bude publika. Ali korisnici. Da, lookalike korisnici neka budu. Znači korisnici koji su slični tvojim korisnicima koji već... Znači potencijalni koji slični aktualnim. Da. Tako je. Da ih nazovemo tako. Mnogo bi mi bilo lakše da je ovo na engleskom. Najozbiljnije. E, pa čekaj, si ti tamo bio i profesor engleskog jezika i radio si ko prevodilac. Bio sam, jel mi veruješ da nikad nisam pričao o poslu na srpskom sa bilo kim. I sad mi je stvarno mnogo teško da sve to prevedem u glavi odjedno. Skinuo sam ti mrak. Ali znaš kako, mogu ja da koristim i engleski termine? Može, pa, slobodno. Ono, mi ćemo razume, to nešto da prevodimo usput kako god. Nije ni bitno. U svakom slučaju, da bi se bavio tom oblošću, moraš da radiš na engleskom. Nemoguće raditi samo na srpskom. Tako? Pa ne da je nemoguće, nego nije ni poželjno. Srpsko tržište je vrlo malo, čak i ako hoćeš da kažeš, ok, srpski razumeju i Hrvati, Crnogorci, Bosanci, Makedonci, ne znam, nekako i Slovenci. To je opet tržište od samo 20 miliona. To je opet malo tržište, tako je. Ja radim sa kompanijama, radio sam i radim u kompanijama koje, kažem ti, najzanimljivijim je američko tržište. Mm-hmm. Amerika, Kanada,
Ujedinjeno Kraljevstvo, Australija, Novi Zeland, to i tamo. I opet, masa ljudi širom sveta govori engleski, uređaji su im, onako, podešavanja su sva na engleskom. Tako da ti gađaš na taj način ceo svet. Mm-hmm. I njima nije cilj, kompanija iz Izraela za koju sam radio, njima nije cilj da im tržište bude samo Izrael, nego je tržište ceo svet. Tako. Pixel je kompanija iz Niša za koju sam počeo da radim. Nije njima fokus Srbija, njima je fokus ceo svet. I to je jedna mnogo lepa stvar gde ti možeš bukvalno, što, kao što kažu za Steve Jobsa, za ovog bre kreatora Amazona, za vremenu, Jeff Bezos. Da, Jeff Bezos, počeli su iz garaže i evo sad su na globalnom nivou te kompanije popularne i posluju na globalnom nivou. Tako da tehnologija je omogućila ljudima da bukvalno iz svoje garaže, iz svog stana, sa jednim kompjuterom, mogu sa svojim proizvodima da dopru do celog sveta. Uh-huh. A pomenuo si malo pre da je sad kao na Apple nemoguće. Je li to ono ask app not to track? Kao mogućnost da svaki korisnik zamoli... Tako je, opt-out opcija koju da. Je Apple uveo maja prošle godine, koja je... Sjebala moram, sve. Moram da kažem, usrala se svima nam u život. A u suštini Apple korisnici su dobro platežni korisnici u poređenju sa Samsung da. I sa ostalim uređajima. Definitivno. Mislim, Apple korisnici u odnosu na Android korisnike su stvarno korisnici koji više vrede. Ajde tako da ih nazovemo. Jer u tom cenovnom smislu. Novca. Da, donose više novca, spremni su više da plate aplikacije na App Store-u. Mnogo veliki broj se plaća, mislim. Ja sam to tek shvatio kad sam se prebacio s Androida na... Da. Čak imaš, ja mislim da postoji veliki broj aplikacija koje se na App Store uplaćaju, na Play Store, Google Play Store se ne plaća. Mm. Nego imaš i na Pads ili kako već. Tako da to je stvarno činjenica. I vi sad nemate, znači, mogućnost da pribavite te podatke, jer ljudi, korisnici, mogu, znači, da odaberu da ne budu praćeni samim tim. Njihova aktivnost na telefonu iz aplikacije u aplikaciju ne može biti kasnije praćena. Nikako. Tu znači imate s jedne strane ajde kažemo koliziju između balansiranja privatnosti korisnika, a opet i interesa svih tih firmi koje su u tom nekom mobilnom ekosistemu. Tako je, mislim... Kako vi to postižete? Vidi, aprila, možda čak i marta 2020. godine, 21. Aj sad, ne znam tačno, 21. možda. Jedan čovjek je, koji je inače jedan od najvećih stručnjaka u marketingu mobilnih igrica i igara, koji zna sve novosti koje se čak pripremaju, ne koje su već primenjene u svetu mobilnih igara, nego koje se pripremaju da budu primenjene, je napisao članak sa naslovom IDFA is dead. Što to znači? IDFA, pomoću IDFA-a su se prikupljali svi podaci o korisnicima. Je li to kao neki JMBG u digitalnom svijetu? Bukvalno, znači pratiti sve moguće aktivnosti. Koje aplikacije imaš na telefonu, šta si pretraživao na Googlu, koje su te interesovanja, koji uređaj koristiš, u koje, ne znam, koliko dugo si koristio jednu aplikaciju, koliko dugo si koristio. Mislim, čekaj, ajde sad zalazim. To postoji, to je moguće vidjeti na jednom mjestu sve to što kažeš. Da. Gde to je? Pa postoje razne vrste analitike, Google analitika, Firebase je Googleov alat koji može da ti kaže bukvalno koliko minuta je neko koristio aplikaciju. Na kom nivou je rekao ja ovo više neću da igram, brišem aplikaciju. Postoje razni alati koji prate, mislim, opet to nije nešto što je moj posao direktno, ali moram da znam jedan deo tog posla, da znam kako stvari funkcionišu, ali definitivno postoje alati koji prate apsolutno svaku vrstu aktivnosti u aplikaciji, postoje alati koji mogu da ti kažu šta korisnik sve ima na telefonu, šta je pretraživao, ne znam koliko vremena provodi na društvenim mrežama, svašta nešto. Ali opet, na uređajima, na svakom mogućem uređaju na svetu, postoji opcija u podešavanjima da ti kažeš da isključiš da se bilo šta od toga prati. To može i na Androidu i na iOS. Na svakom mogućem uređaju. S tim što ja lično smatram da meni to pomaže. Mislim, ako ja sad hoću da kupim radnu stolicu i ukucam radne stolice,
na Google-u, meni će sljedećih nedjelju dana svuda, na svim mogućim mestima na internetu da izlaze reklame za radne stolice, što meni pomaže stvarno. Jer ja ne bih možda mogao sam da nađem sve te opcije. I na kraju sam ja našao radno. To, mislim, to je najskorije nešto što sam istraživao. Da, ali to je istina. Mislim, svako je to primetio u nekom trenutku da nešto čemu... Sad ima ona teorija, ne znam da li je istinita, da ti ako pričaš u blizini telefona da će to pokupiti. A to ima neke istine u tome. Pa vidi. Je. Mislim, ne znam da li ti znaš to. To je možda mit. Mislim, sad ne znam koliko je tačno. Mislim, gledali smo svi onaj film o, kako beše, Eric Snowden, WikiLeaks. Mm. Gledali smo svi taj film gdje je bukvalno... Ne, Assange je WikiLeaks, a Snowden ima ono njegovo generalno protiv NSA-a. E, da. Mislim, eto, bravo, pomešao sam ta dva. Ali sam znaš, eto, teorija ta da NSA sluša sve preko mobilnih telefona, preko kamera na kompjuteru i tako dalje, tako dalje. Pije šta, vodu. Čega su se oni sve nagledali ako stvarno vodu. Gledaju? Ono. Pije vodu. Mislim, oni prate, pričali smo mnogo puta u društvu, ključne reči imaju, pa na osnovu ključnih reči ima ono, triggeruje ti da, pomeneš sistem, da, reč sistem, Obama da. Ili ne znam. Na primjer, kad je bilo ono, sama Bin Laden, znaš, da, kao kaješ to blizini uređaja. Mislim, opet, to su sve neke onako teme gde ljudi služe za zabavu i služe da se ljudi nekako... Možda čak i osjećaju važnim u tom trenutku kao je, ja znam da je to kad su pričali za Obamu ili za Osama Bin Ladena, tad se uključi i snima toj razgovor i tako dalje. Možda je to stvarno, možda nije. U svakom slučaju, kad ti kažeš nešto, i meni se milion puta desilo da dok pričam se meni samo ekran na telefonu zasvetli. Da, aktivira. Ne znam iz kog razloga. Mislim, ti možda... A nema ono logičnog objašnjenja za to? Ja lično ne znam, sigurno postoji. Ja lično ne znam šta je razlog, ali znam da ako smo ti i ja sada na istoj lokaciji, a svima nam je uključena lokacija na telefonima, ako sam ja istraživao nešto, ako sam eto pretraživao radne stolice, može da se desi da tebi izađu radne stolice. Da ti izađe reklama za radne stolice. Mm-hmm. Jer sam ja možda čak i pričao sa tom o tome i tražim radnu stolicu, hoću da kupim i kucao sam na Google-u radna stolica. Pošto smo bili na istoj lokaciji, algoritam će kaže možda i ovog čovjeka interesuje radna stolica jer su bili na sličnoj lokaciji, pa da je pustim u njemu reklamu, možda će... A ti si taj koji kaže, mislim ti i tvoja ekipa ste kažete kao gađamo te ljude i onda na osnovu toga softver prebacuje. Naravno, ali vidi, mislim, tu postoji hiljadu, postoje milioni nekih sitnih podataka koje algoritam uzima u obzir. Opet, ja ne znam kako to stvarno tačno funkcioniše. Ali algoritam je toliko obiman, toliko opsežan i toliko detalje uzima u obzir. Eto ti ja smo sličnih godina. Znači, taj demografiks muškarac, 30, nemam pojma, eto neka bude to ta dva neka detalja, slični su. Treća stvar, lokacija. Košarka, recimo, lokacija nam lokacija. Je ista, interesovanja su nam slična i bili smo na istoj lokaciji. Mislim, eto sad, došli smo u ovaj studio, proveli smo 2 sata zajedno, ja sam možda u ta 2 sata tebi spomenuo da mi treba radna stolica. I onda će meni da izlazi. I onda će reklama i tebi da se pojavi. I na taj način... A sa koja je ideja iza toga? Čisto pribavljanje novih korisnika? Da, ili? Da. To je sve. Jevo to. Mislim, imamo mi svi teorije zavere. Radim u IT industriji. Kada se uveo GDPR, radili smo i na tome. Radim i dan danas na tome. I to je nekoj zaštiti privatnosti korisnika i svega ostalog. I cijel taj poziv i poriv ljudi koji žele da zadrže svoju privatnost u online sferi, dok s druge strane imaš one koje zaista mi sve jedno. Kada sam iskoristio jedan test koji postoji, može se vidjeti na internetu, probat ću da ga linkujem u opisu, a to je 40 stvari koje možete uraditi da budete maksimalno produktivni. Dobro. Kada, sa svojim digitalnim uređajima. Većina njih uključuje da isključiš sve notifikacije, da ti ništa ne stiže, da, bukvalno. Da. Čak i da nemaš ono broj 1, 2, 3, što inače iz kazina... Na ikonicama. Da, na ikonicama, da. Što inače iz kazina uvedeno, kao slotovi. Jer ti kad vidiš broj, ti hoćeš da to smanjiš ili da hoćeš da to isključiš. Tako je. A imaš mogućnost u telefonu da ti se to ne pojavljuje. Ima.
sa jedne strane super, s druge strane ti te aplikacije više ne koristiš na pravi način. Tebi poruke ne stižu, tebi notifikacije ne stižu. Ti jedino to vidiš tek kad uđeš, a u toku dana recimo kad vidiš da nema notifikacije, odnosno nema broja 1, 2, 3, koliko god, ti ćeš misliti kao niko mi ne piše, ne moram ne da uđem u aplikaciju. Ne osjećaš potrebu da uđeš u tu aplikaciju. Tako. A kada ti stiže nešto, makar i bilo glupost, ti ćeš ući makar i na minut. Da, tako je. I to onda koriste na neki način aplikacije da povećaju tvoje vreme naravno, koje provedeš naravno. I da onda posle prodaju to kao marketinški prostor. Naravno, naravno. Mislim, ti sad imaš, postoje dve vrste monetizacije u svetu mobilnih igrica i aplikacija. Postoji tri vrste. Poslednja ova koja je čak i vrlo popularna u zadnje vreme je subscription-based model, gde ti da bi koristio aplikaciju moraš da platiš neku vrstu subskripcije, da, ne znam, koristiš aplikaciju dve nedelje, mesec dana. Mesečno ili godinu dana. Da, da. Mislim, možeš, čak ima opcija u mnogim aplikacijama da biraš, hoćeš mesec dana, nedelju dana ili godinu dana, tako. I sad cene su različite. Drugi model koji je možda čak i osnovni model je bukvalno prodavanje reklamnog prostora unutar tvoje aplikacije. To je taj model se zove in-app ads model, gde ti monetizaciju, to je zaradu svoju, baziraš na tome koliko je reklama pregledano u tvojoj aplikaciji, na koliko reklama su ljudi kliknuli i koliko je njih konvertovalo, to jest, ne znam, ja igram jednu igricu, izađem reklama za drugu, kliknem, instaliram tu igricu i igrica prethodna koju sam igrao je zaradila neki novac od toga što sam ja, konverzija. Da, da. Bukvalno. Kliknuo si i otišao si na neki drugi sajt, aplikaciju, što već. Tako je. Tako da to je jedna, to je jedan osnovni model. Drugi model je in-app purchase. Postoji prodavnica unutar same aplikacije. Uh-huh. I opet kad radiš marketinške kampanje, trudiš se da targetiraš korisnike koji će da kliknu na shop, koji će da kažu, ej, plati $5 za ovo i koji će opet da se vrati kad, ne znam, za 1000 novčića plati $5, potrošiti 1000 novčića, opet dođe u šop, pa onda možda kupi 2000 ili 5000 jer mu izašla neka ponuda koja je malo povoljnija od ove gde je bilo 1000 i na taj način ta aplikacija zarađuje ili igrica. Tako da eto, neka bude da postoje tri osnovna subscription modela. Postoji i još jedan za koji nisam toliko... Čuo sam da postoji još jedan, neka vrsta nagrada gde ti možeš da igraš jednu igricu pa dobiješ nagradu da igraš drugu ili tako nešto, ali... To nisam, je retkost je nešto. Pa ne, čak se koristi sve više i više, samo što nisam zalazio u tematiku, ne znam sad da ti objasnim na licu mesta. Znam kako funkcioniše, znam da postavim kampanju, na primer, za to, ali ne znam da ti objasnim. A sad kad pričamo o mobilnim igricama, ti si u toj sferi, mobilnih igrica... Ima milion, ili da. Ne znam ja koliko, već baš poprilično dosta. Ima mnogo. Kako se istaći u tome i kako da dopreš efektivnom kampanjom do novih korisnika? Meni recimo izlazi pun đavo onih reklama na YouTube-u sa nekim glupim igricama o tome kako ti, ne znam, mačem kao sečeš nekoga i onda kao ideš nivo i tako dalje i tako dalje. Mislim, glupost najobičnije, a bombardi. Da, to su one hyper casual igrice gde ti bukno klikćeš samo. Da, kao slot. Kao slot. Da. Slot je isto jedna vrsta, neka, možemo kažemo da je vrsta hyper casual igrice s tim što ne klikćeš toliko često. Pa ono, pokušavaju da klikćeš to češće, ali u suštini hoću kažem da izgleda mi kao da je potpuno promašeno. Ja čak ni na jednom uređu nemam igricu, a opet stalno mi na YouTube-u izlaze te reklame. Pa vidi, opet, kažem ti, to su, sve zavisi od kategorije igrice. Aha. Koja se plasira na tržište. Hyper casual igrice su igrice koje igraju, ne znam da kažemo, klinci od 12 pa ljudi do 40 godina. I to su i muškarci i žene u pitanju. Tako da hyper casual igrice targetiraju vrlo onako široku grupu ljudi, tako da i ti spadaš u to. I ja spadam u to. Meni stalno izlaze reklame za hyper casual igrice, jer hyper casual igrice su igrice koje se bukvalno prave na nedeljnom nivou. Ne treba ti godinu ili dve da razviješ tu igricu. Tako da oni na taj način i testiraju tržište. I zato ti izlaze reklame za takvu vrstu igrica. Ako već pričamo samo o njima,
na druge neke stvari, jer ako si ima milion igrica i aplikacija na storovima, u jednom trenutku, čini mi se 2017. je bilo tržište toliko prezasićeno, to je storovi su bili toliko prezasićeni da su App Store i Google Play Store najavili brisanje apsolutno svih kopija, duplikata i tako dalje, tako dalje. I to su stvarno i uradili. Mnoge kompanije koje su svoje poslovanje bazirale na tom sistemu, napravimo jednu aplikaciju, znači ja, napravili smo ovaj automobilčić i napravimo još 10 sličnih koji imaju apsolutno sve isto točku, imamo samo i druga boja. Tako su i aplikacije pravili. Imamo jednu aplikaciju za koju smo vidjeli da radi, napravili smo još 10 copycat, istih. Kao. Tako je, napravili smo još 10 istih user experience, apsolutno isti. Jedino što smo promijenili je naslov, promijenili smo neku možda user interface je možda malo promijenjen i to je sve. Ali imamo sada 10 aplikacija umjesto jednu i baza korisnika se, naravno, nije se povećala 10 puta, ali se dosta povećala. I onda su Google Play i App Store rekli to više nećemo da tolerišemo, jer jednostavno iskustvo korisnika nam je najbitnije. Jednostavno nemaju ništa novo, nego se sve se ponavlja i od toga koristi imaju samo developeri. Koji naplaćuju svoje vreme provedeno u pravljenju aplikacije? Pa znaš kako, mislim, oni za pravljenje aplikacije su skratili maksimalno svoje vreme. Jer imaju ceo sistem i onda bukvalno uzmeš dizajnere koji će promene boju, koji će promene, imaš ASO stručnjake koji će da promene naslov i to je bukvalno naslov i opis. Kako to si sve. Rekao? ASO, App Store Optimization. Aha, to je znači da naslov, bi... Naslov, podnaslov, opis aplikacije. Da bi bilo rangirano bolje na Play Store-u ili App Store-u. Tako je, to je bila još jedna od stvari koje sam, mislim, tako sam ja počeo u stvari da radim u ovom svetu mobilnih igara i igrica. Prvo sam radio kao content writer, pa copywriter, ASO, App Store optimizacija, istraživanje ključnih reči itd. itd. Pa sam se onda tek negde 2016-17. Prebacio na UA. I kako se to, da kažem, ta ASO optimizacija radi? Radi se istraživanje ključnih reči. Opet postoje razni alati. Najpoznatiji je Google AdWords. Mislim, on je bio besplatan do skoro. I sad je besplatan, ali nije toliko učinkovit. Definitivno možeš da nađeš za početak, ako si mlad developer, možeš da nađeš dosta korisnih stvari tu da optimizuješ svoju aplikaciju. Tražiš ključne reči koje su vezane za tvoj proizvod. Evo, ako pričamo o podcastu, ključne reči koje ćeš ti da istražuješ i da vidiš koji je, koliko ljudi, to jest na mesečnom nivou, koliko je puta neko ukucao na Google podcast business, ne znam, edukacija, obrazovanje, motivacija itd. user acquisition podcast, šta god. To su sve ključne reči koje su vezane za tvoj podcast. Dajem primer. Da. I ti na tom, sa tim alatom možeš da vidiš koliko puta je u roku od mjesec dana to pretraživano na Google. I onda ako je broj, što je veći broj, to je ključna reč relevantnija, tako da ga nazovemo. Ti onda te ključne reči koristiš u svom naslovu, koristiš u screenshotovima, koristiš u opisu svoje aplikacije i na taj način algoritam kaže ok, a kada ljudi budu ukucali ove ključne reči na svom pretraživaču, ja ću da im izbacim ovu aplikaciju jer je ona relevantna za to što oni traže. Jer se ključne reči poklapaju. Najprostije je objašnjeno. I kako neko može da počne se bavi ovom obraću? Pretpostavljam da ne postoji nekakva škola za to. To je više kao ono, učiš preko interneta, je li tako? Ne postoji nikakva škola. Postoje IT akademije, ali oni su, ja mislim, više fokusirane na kodiranje, programiranje. Da, i programiranje. Što se ovoga tiče, ne postoji nikakva škola. Ja sam neko vreme razmišljao o tome da krenem da organizujem neki kurs koji će da se fokusira na ASO, koji će se fokusira na user acquisition, ali sam shvatio da za user acquisition ne postoji ni jedna druga opcija da naučiš, nego da uzmeš i da postaviš kampanju. Da postaviš kampanju, potreban ti je budžet. Bez budžeta nema šanse. Ja nemam budžet koji mogu da potrošim na edukaciju polaznika, jedino ako se u nekom inicijalnom
stadijumu, ako kažem studentima, morate da imate neki svoj budžet koji ćete da potrošite na određene kampanje, pa sav novac koji se zaradi od tih kampanja možete da zadržite. Ali to mi je nekako skroz nerealno u ovom trenutku. Znači, recimo, mogli bi da počnu time što bi, recimo, ponudili nekom poslu koji možda nema prisustvo na internetu ili nema prisustvo na mrežama, da oni setapaju kampanju za njih ukoliko su voljni da odvoje neki budžet i da onda se na neki način tako uči, ili sami da naprave neku stranicu pa da... Može, što... mislim, vidi, postoje sigurno razni načini. Kad je marketing aplikacija igrica u pitanju, to se u mnogome razlikuje od reklamiranja, ne znam, online shopova što se tiče, ne znam, obuće, odeće, ne znam, nekretnine, šta god. Svega što čoveku možda i treba, a ovo možda ne treba, ali želiš. Da, s tim, i to nije opipljiv proizvod. Igrice i aplikacije nisu opipljivi proizvodi. Gameri bi nas ubili sada. Pa stvarno, ne možeš da ga držiš rukama. Mislim, igraš igricu i sviđa ti se i možeš da je koristiš neko vreme, ako ti se više ne sviđa, obrišeš je. I to je to, vrednost, mislim, novac koji si dao za igricu, ti si sigurno tu vrednost i dobio, možda nije bilo to što si očekivao, ali eto, ako si dao novac za 1000 novčića, ti si te novčiće potrošio, sad opet na tebi je kako ćeš da ih potrošiš. A kad su u pitanju, ne znam, ajde, postoje ovi online butici, na primjer, gde možeš da naručiš odeću, kad poručiš, ti u mnogim slučajima ne znaš šta ćeš da dobiješ. Možda bude oštećeno, možda bude malo, možda bude veliko. I velika je razlika. S druge strane, opet, čak i nije toliko velika razlika. Možda je čak najveća razlika u tome što ti igrice i aplikacije možeš da reklamiraš na mnogo različitih platformi, osim Google-a i Facebooka, a ovaj B2B, B2C marketing se to razlikuju po tome što su najaktivniji na Facebooku i na Instagramu. Tu gde su i koristi. I na Googleu, da. Da, da. A ako rečno pričamo o igricama, sve više počinju da se prave igrice koje imaju neki virtual reality, augmented reality i tako dalje. Da li na koji način to može da utiče na taj ekosistem i uopšte na tu promociju sadržaja? Jer to već prerasta neko ono kao neopipljivo, već ulazi pa, vidi, u neku... Pa vidi, to ti je sad već onaj metavers koji, od kojima mnogi pričaju. Evo, Nike u metaversu kupio svoj prostor, Adidas, mislim, sve ove sportske neke, sportski brendovi su već kupili svoj prostor tamo da bi mogli da se reklamiraju u metaversu u nekom trenutku. Mm. Jer smatraju da je to budućnost. Lično nisam još razvio stav o tome. Uh-huh. Ali vidim da se dešavaju stvari na tržištu u tom smeru. Uh-huh. Tako da vidit ćemo šta će se desiti stvarno. Mislim, to je, rekao sam ti na početku, ne znam ni 50% stvari koje treba da, možda treba da znam u vezi sa svojim dana... poslom, ali svakog dana se dešavaju neke nove stvari koje definitivno otvaraju mnoge mogućnosti i koje će verovatno da promene ceo sistem u nekom trenutku gde ću i ja kao profesionalac morati da se prilagodim i da počnem da funkcionišem u tom sistemu. Uh-huh. Jel misliš da postoji nešto što smo do sada, o čemu smo do sada pričali, što nismo pokrili vezano za oblast kojom se baviš, profesiju, ili koju bi poruku neku ostavio mlađim naraštajima ili kolegama? Pa vidi, marketing definitivno, mislim, posao kojim se ja bavim definitivno ne postoji škola za to. Treba da, eto, imaš neke određene osnovne veštine. U mom slučaju su to bile neke osnovne veštine na kompjuteru, poznavanje engleskog jezika i spremnost da učim i da slušam. Spremnost da se unapređujem i da, eto, gledam šta su trendovi i da na osnovu toga idem dalje. Vlasnik firme ili menadžer tima te usmerava u nekom smeru koji je potreban firmi. Ja sam, eto, igrom slučaja došao do user acquisitiona i počeo da radim u tom svetu. Ne postoji škola za to. Možeš da saznaš mnoge stvari preko raznih nekih webinara koje razne platforme organizuju. Možda postoje neki online kursevi. Postoji Facebook Blueprint. Nisam siguran koliko je aktualan u zadnje vreme. Postoji, Google ima svoj neki online kurs
koji ti daje neke osnove o tome kako Facebook Ads funkcioniše, kako Google Ads funkcioniše i onda kako možeš da postaviš kampanje. Mm-hmm. Ali to su stvarno najosnovnije stvari. Sve ostale detalje, mislim, ti ne možeš da ni optimizuješ svoje kampanje, ni da praviš uspešne kampanje bez analize podataka, a to je onda neka veća filozofija. Skroz na osnovu podataka koje dobiješ, ti onda praviš i optimizuješ svoje kampanje dalje. I možda najbitnija stvar oko svega ovoga je da na mesečnom ili na godišnjem nivou ti dobiješ budžet. Menadžer, vlasnik, direktor marketinga, kako god kaže, imamo toliki budžet, cilj nam je da zaradimo od tog budžeta toliko para. I to moraš da stvariš. Kako znaš, imaš. Znači, ono, hustle and grind. Možda zvuči nekako strašno. Uh-huh. Mislim, i meni u početku bilo strašno. Ja sam počeo da radim sa budžetima koji su bili, ne znam, 2, 3, 5.000 dolara na mesečnom nivou, pa sam prešao na budžet od 100.000 dolara na mesečnom nivou, pa sam onda prešao na budžet od 300.000 nedeljno. Sve, mislim, sve zavisi za koju firmu ali radiš. Ali se onda povećavaju ciljevi. Onda nisu naravno, isti ciljevi. Naravno. Možda ti onda nekad kažeš kao, bilo bi lepo da imam ovakav budžet, a onda kad kažeš, pa, znaš, manji budžet, ali manji briga. Naravno, ali opet sve zavisi od kompanije za koju radiš, sve zavisi od proizvoda koje imaš, sve zavisi od budžeta kompanije, naravno. Fokus je uvek, najveći budžet ide na isplativijem proizvodu. Ako radim na 10 aplikacija, dve su mi u fokusu, 8 su manji prioritet zato što ove dve donose najviše para. I onda ako imaš milion budžet, neće da bude po 100.000 raspoređeno na svih 10 aplikacija, nego će 600.000 bude raspoređeno na najbolje dve, ostatak na ostalih 8. Tako da to uglavnom tako funkcioniše. Ja sam prvo ti kažem zapanjen o ovom oblašću. Šta se sve radi, a jedno pitanje koje moram da postavim, a to je koliko, ajde kažemo, ta neka etika u pristupu korisniku, gledanje korisnika kao ipak čoveka, ne samo kao dolar znaka. Da li to postoji u svetu u kome radiš i koliko je to od nekog uticaja važnosti? Pa vidi, mi apsolutno nikada, evo za skoro 7 godina, više koliko se bavim ovim, 9 godina koliko se bavim ovim poslom, ja apsolutno nikad nisam znao ništa. Ne znam ko je korisnik. Ne znam ko je korisnik. Znači, ne mogu da ti kažem, mogu sam da prođem pored njega na ulici, ne bih znao da sam ja njemu plasirao moju reklamu, ali znam da postoji grupa ljudi koja ima određena interesovanja, postoji grupa ljudi koja na svom uređaju ima određeni broj aplikacija, koje su možda slične aplikacije koje ja reklamiram. Znam da postoji grupa ljudi koja posjeduje iPhone 10 ili iPhone XS. Znam da postoji grupa ljudi koja je svoj operativni sistem update-ovala na 14. Podaci kažu da je to čovjek. I to je sve što ja znam o korisniku. Mm-hmm. Nemam pojma ko su ti ljudi. Znam lokaciju. Znam da je u Americi. To je sve. Možemo mi da kažemo targetiraj mi ljude koji se nalaze u Wisconsinu, razumeš? Targetiraj mi ljude koji se nalaze u Majamiju, ali opet, ja ne znam ko je to. Da, da. Pa dobro, to je sad i nemoguće zbog ovih propisa. Niti mi interesuje da dođem do njega, ali svi podaci mogu da se iskoriste u neke maliciozne svrhe. Mi to ne radimo, mislim, postoje mnogi zakoni koji čak to isprečavaju. Mislim, kažnjivo je. Da. I onda jedino obaveštene službe državne mogu to da rade ako žele. Naravno. Da, na kraju dolazimo do ono dva čuvena pitanja koje volim da postavim, a to je prvo je naravno da možda izabereš jednu osobu poznatu, nepoznatu, živu ili više, da više nije među nama, s kojom bi volio da sediš, popiješ piće, posavetuješ se, popričaš, koga bi izabrao i zašto? Pa mislim da je moj odgovor očigledan. Ako kažeš LeBron, ubiću te. Reći ću. LeBron James. Mislim, razlog. Da. Osim što je GOAT, ajde. Osim što je GOAT. Pa vidi, njegova cela priča je meni toliko fascinantna. Čovjek je odrastao bez oca. Ne zna ko moj otac. Mislim, verovatno moj otac je mrtav zato što se nikad nije pojavio i kaže ja sam njegov otac. Da, moguće. Razumeš?
Nekako bi se saznalo da je živ, nekako bi saznalo i to bi se već otkrilo. Odrastao bez oca, odrastao u hraniteljskim porodicama, majka nije imala da ga hrani, da ga obuče itd. itd. Odrastao je u zajednici koja mu je davala podršku, a opet nije bila neka ni bogata, ni obrazovana, nešto mnogo itd. Došao je na nivo na kom se nalazi samo zato što je radio, samo zato što se trudio. Mislim, ima enormni talenat, ali opet, pričali smo, talenat je 10%. Prvi sportista, čak mislim ne samo košarkaš, nego možda čak i prvi sportista koji je tokom svoje karijere zaradio preko milijardu dolara, škola u stvari koju je otvorio u svom rodnom gradu, platio je školovanje na koleđu, ne znam koliko, preko 20.000 dece je dobilo stipendiju od njega, iz njegove fundacije. Iz njegovog gradića, onog malog, Akron. Da. Ne samo, ali za stipendiju za koleđu, mislim da samo, ne samo iz Akrona, nego mislim da je širom. I šire, aha, da, okay. Da. Ima razne neke projekte, porodica mu je na prvom mestu, pričali smo, čak i ti i ja privatno, nikad nije imao neki seks skandal, nikad nije prevario ženu, nikad nije učestvovao u skandalu generalno. Da. Čemu su sportisti vrlo skloni. Više nego očigledno. Da. Kad dobiješ slavu, kad dobiješ novac, mnoge stvari se u životu poremete, on je ostao na zemlji i nastavio da gradi svoju, kako mi to kažemo, legacy. Zaostavštinu. I čovjek nije stao otkad je to, on je sam sebe proglasio izabranim. Ima čak i tetovažu na leđima izabrani. Da. I samim tim je stavio ogroman teret na svoja leđa i on taj teret nosi već 19 punih godina. Zato je Ibex. Da. Idemo u Ameriku da ga dovučemo u stolicu. To je to. Mislim, eto, pričamo na globalnom nivou. Novak Đoković je isto popularna tema u zadnje vreme. Mislim, eto, sad kad uzimamo Novak Đoković, LeBron James, Cristiano Ronaldo. Tri različita sporta, ali to su te mentalitete slične. Da. Tako da bih mogao da bilo koga od njih, mislim, eto, to su top tri. Cool. A što se tiče onog nekog saveta koji bi dao 18-godišnjem sebi, šta bi volio da si tada znao što sada znaš u smislu profesije, pre svega? Ili izbora profesije, ili razvoja u poslu i... Pa, kad sam imao 18 godina, neuspeh mi je bio neprihvatljiv. Baš me bolio neuspeh. Kasnije sam naučio da neuspeh u stvari samo lekcija i da iz svakog neuspeha možeš da naučiš. I mislim, još jedna bitna stvar koju sam naučio za posljednjih nekoliko godina je da to je opet nešto što sam pokupio. Ja inače ne čitam nešto previše. Ne slušam podcaste koji su po 2 sata dugački, ali volim da čujem isečke, zato mi se mnogo sviđa što radiš Shorts, gde najzanimljivije stvari možeš da pokupiš. Richard Branson je rekao da je svoju karijeru preduzetnika počeo tako, mislim, njegov savjet je bio da kad ti se prilika ukaže, ti kaži važi, hoću i mogu, čak i ako ne znaš da radiš to. Što yes mogu. Man. A kao Steve Kerr, nego Jim Carrey. Upravo film. Tako. Znači, ako dobiješ priliku, ako ti neko kaže dođi da radiš za mene, a ti ne znaš što da radiš, ti kaži hoću, dolazim. Pa onda nauči sve to da radiš. Mm-hmm. Što bi ti bila obaveza na tom poslu. I meni je to mnogo pomoglo u životu. Posao u Pixelu sam tako počeo da radim. Ja nisam imao pojma o čemu će da se radi na mom poslu. Šta će biti moje obaveze, šta će biti moja odgovornost. Ja sam rekao, idem da radim. Kad sam krenuo da radim, posle Pixela sam promenio sam kompaniju 2000.